Poštovani gledalci, dobro jutro, vi gledate Dobru zemlju. Dobro jutro i od mene. A naravno, ova Dobra zemlja je, možemo da kažemo u neku ruku, sastavljena od izbora najlepših priloga, najboljih priloga, interesantnih ovako koji su emitovani tokom maja, juna i jula meseca. Dakle, već je počelo leto, već polako kreće i žetva, zahuktava se priča o cenama i o mnogim drugim stvarima koje su interesantne u tom momentu za poljoprivrednike. Marija, da li će naravno i ovoj emisiji naši gledalci videti, jeste već emitovane, ali veoma interesantne priloge. Tako je, dakle, toliko su ti prilozi dobri i trebalo bi ih pogledati ponovo, zbog čega smo rešili naravno da vam ih prikažemo pre početka nove sezone. Ono što je bitno, kao što je Uroš rekao, to su letnji meseci, dakle sezona se zahukta, ono što je najbitnije to je pšenica. Pričat ćemo o cenama, kakve su bile. Takođe vidjet ćete i reprize nekih voćarskih tema, govorit ćemo o tome po kojoj se ceni prodalo voće, dakle u svakom slučaju ostanite uz nas. Naravno. Nije možda ni loše da se podsjetimo svih tih igrarija sa pšenicom, baš zbog toga što sledi jedna velika igrarija koja neposredno, možemo da kažemo, u septembru dolazi, a to je otkup kukuruza i suncokreta, kao i soje. Da vidimo po kojim će se to cenama otkupljivati ti poljoprivredni proizvodi. I naravno, da ne zaboravimo, već u sledećoj emisiji od 1. septembra gledate nas na Zemaljskom kanalu sa novim interesantnim temama. Do tih interesantnih tema da vidimo šta je to bilo zanimljivo tokom juna, jula i maja meseca. Pa evo, seta 1. maja, očigledno malo kasno, ali nema veze. Da li uopšte moglo ovde u Kniću da se uđe ranije u parcele ili ovako iz nužde, prvi put da je moglo i da ste vi ušli, da je vreme bilo dobro? Pa moglo je možda pre 2-3 dana, 5 u Vrglavu. Ali ne pre? Ne, zbog kiše. Sticajem okolnosti, to je uradilo svoje zemljište, vidiš sam kako. Ali uspeli smo da opet uradimo kako tako. Pa će stići ovako na vreme ovo? Hoće. 640 smo posijali, tako. Ja mislim da hoće. Sklop? Sklop, šta ja znam. Ne znam šta ti znači. 22 cm, tako no, nešto vratno. Ne, to 30, ipak ne može. Znači mora malo ređe ovdje? Mora ređe, ali ipak je zemlja drugačija, na odnosu druge strane ovog polja. Evo, vi se bavite ovde, kako se zovete čisto? Ja sam Nenad Milovanović, inače sam iz ovoga sela Borač ovde. Više rekreativno mogu da kažem, razumeće mi ljudi šta pričam, ne bavim se 100% poljoprivredom, znači evo tu smo počeli, smo tu setmu, jeste malo zakasnila 1. maja, ali nadamo se da će biti bolje. Uslovi su malte ne idealni za setmu, jeste malo zakasnilo, ali nadamo se. Gospodine Milovanoviću, je se dešavalo ovako da zaista se seje pre kukuruz ovako kasno i da on stigne na vreme? Pa dešavalo se ranije, ove godine, zadnje deseta godina malte ne su uslovi, čas kiša, produži setvu, čas ranije setvu, uglavnom nije lošo, uglavnom, to je to. Jesi mi ipak bliži kraju setva sad u ovom momentu? Tu je negde, dan, dva. Kako da napravite industriju mesa i koja radi kao industrija, da ipak proizvodite proizvode koji su prilagođeni domaćem tržištu? U Trliću kod Uba jedan čovek je pre skoro 20 godina počeo skromno od tova bikova, a danas je napravio sve ovo. Jedno od najvećih klanica u zapadnoj Srbiji i mesto gde stočari mogu da predaju svoju stoku. Da Živojin Jovanović tada još 90-ih nije ušao u ovaj posao, pitanje je ko bi uopšte klao danas i koju stoku ovde. Pa uspeo sam samo za jednom domaćinskim ponašanjem prema poslu i prema novcu i prema svemu. I sa stručnim ljudima koje sam angažovao u tom poslu, ono sve što ja nisam znao, angažovao sam i platio ljude koji poznaju ovaj deo posla. Mi smo jednom, ovako, ako je možemo nazvati industrijom, gde imamo zaposleno 300 ljudi u proizvodnji, imamo neki stotinak proizvoda, asortiman robe, bavimo se dosta klanicom, znači koljemo negde oko od 250 do 300 svinja dnevno, koljemo bikova jedno 15 komada dnevno, normalno prasad, jagnja, telad, to je u manjim količinama, ali radimo i to dosta posebno ovako u oči praznika kao što je sada. Ali ono što je posebno zanimljivo u ovoj klanici je zapravo prerada mesa. Posle klanja meso sazreva, a zatim se ili prodaje kao sveže, ili se u kuterima usitnjava, kasnije se meša sa začinima, dodacima, dodaju se kulture bakterija, ili se koriste za kiseljivači, puni se u prirodna creva, a zatim se dimi na pravom dimu. Dakle, u klanici postoje generator dima, a ne kao što se inače radi u industriji, ponekad kada se dodaju veštačke arome i boja dima. Za ukus naših potrošača ključno je da taj fermentisani program, odnosno fermentisane kobasice,
kvasice kao što su čajni ili kulen imaju domaći šmek. Za to je potreban i pravi dim, ali i vreme. Da biste dobili čajnu kobasicu na ovaj način, potrebno vam je 25 dana. Kulen se proizvodi brže nego zanatski, dovoljno je nekih 40 dana da bi bio spreman za prodaju. Prvo gledamo upravljanje trajnih proizvoda, najbitniji je higijenski aspekt. Onda drugi faktor je temperaturni režim u pripremi i obradi mesa, defrostracije. I četvrti faktor je, znači, to meso, pošto se radi o svinjskom mesu kod pravljenju kulena, znači, svinjsko meso ima karakterističan lep ukus. Znači, mi smo, radeći i prodavajući te proizvode, ustanovili da kupci se bolje reaguju na proizvod koji ima bolju boju. Znači, stavljamo oleorezine koji daju boju prirodnom zanatskom kulenu, čajnu kobasicu. Isto gledamo da napravimo tako da ima, da se osjeća dim, ta faza dimljenja da bude prisutna na čajnoj kobasici. I onako, forma, napravili smo neku formu, to je tržište prihvatilo, primetilo i onako, naši proizvodi su prepoznatljivi. Ali za potrošače je važan ukus proizvoda. S druge strane, stočare najviše interesuje da prodaju svoje svinje i junad. Ovakva industrija je važna jer ona plasira meso i to prerađeno sa dodatnom vrednošću. Domaće meso na domaće tržište koje će uskoro biti potpuno otvoreno za konkurenciju inače. Mada su neki tvrdili kako su srpske svinje masne, loše, to nije tačno. Svinjarstvo Srbije je uznapredovalo što se tiče mesnatosti i ako neko to zna, onda je to mesna industrija. Još uvijek ima tu lutanja kod pojedinih proizvođača u odabiru prave rase svinja, odabiru pravog proizvođača koncentrovanih hraniva, ali možemo reći da u zadnje vreme, prateći parametre na linijama klanja, kao što je procenat svinjskog mesa računat na francusku obradu ili računat na toplu svinjsku polutku, vidimo da se taj procenat polako iz meseca u mesec, iz godine u godinu onako poboljšava na naše zadovoljstvo, a nadamo se i na zadovoljstvo samih naših dobavljača, imajući u vidu da mi znamo da vrednujemo svakog našeg dobavljača po pitanju isporuke svinja, znači svaki svinjski trup, bilo koje komada svinjskog mesa ili juneće meso da je u pitanju, vrednovaćemo na linijama proizvodnje i tako i novčano platiti. Ne plaćate ili plaćate po procentu mesa za svinjske trupe? Još uvek ne, ali pratimo dobavljače, ubacimo ih u bazu podataka i ti dobavljači ne isporučuju stoku samo nama jednom, već i više puta tokom godine i duži niz godina unazad, tako da mi već znamo koji su to dobavljači na koje možemo računati i koji su onako potrebni nam. Mi radimo svaka svinja koja dođe sa teritorije Srbije, koja se zaholja ovde, ima radman koji... Mi imamo mnogo dobavljača koji ne treba da nam, kad nas okrenu telefonom i kaže imamo svinje, mi ne treba da pričamo o ceni. Mi okrenemo i kaže odva ta je cena. U svakom slučaju, svako u životu ko je radio sa dobrom robom, kvalitetnom, je uspeo. Ko nije radio sa dobrom robom, on nije uspeo. Tako da, dosta je se promenilo u genetici i dosta ima. Ostalo je još ovi mali proizvođača koji imaju malo lošiju svinju. Inače se na tome dosta poradilo po Mačvi, po Sremu, na kvalitetu stoke. Tako da imamo vrlo kvalitetnu stoku koju možemo da nađemo gore i da kupimo. Mada mi kupujemo i sa farmi, i sa Deltini farmi, i sa farme 100% iz Rače, učemo i tako. Interesantno, plaćanje kod vas odmah, na primjer, to nije baš uobičajeno kod nas? Pa nije uobičajeno, zato smo mi, eto ovako, na neki način možda najkurentniji na tržištu, zato što plaćamo odmah, sve plaćamo odmah, znači na vagi, na ruke, jeste. Na ruke ili ako uzimamo od farme, čim kamion izmeri, puste nam profakturu, taj dan je plaćeno. Tako pravilo. Ne. Radimo od 1997. Nikada nisam imao ni sudski proces, ni bilo kakav problem oko plaćanja. To nisam imao.
ali na kraju i malo problema. Ovi proizvodi su izloženi pritiscima nelojalne konkurencije. Srbija je potpisala sporazume o slobodnoj trgovini sa više zemalja i odatle dolazi sve više suhomesnatih proizvoda. Međutim, pitanje koje niko ne postavlja je kako to da zemlje koje uopšte nemaju farme svinja, na primer, izvoze svinjske prerađevine u Srbiju? Dobro, mi imamo dosta ovaj pritiska iz Crne Gore i iz Makedonije zato što je nelojalna konkurencija, zato što se uvoze meso, zato što oni mogu da uvezu meso bez dažbina, a posle tu robu plasiraju na teritoriju Srbije. Ovako, što se tiče konkurencije, koji svuda konkurencija, uvek dobro došlo. Konkurencija između kolega iz okoline, iz okruženja, to nije sporno svi. Smo mi jedni drugima konkurencija, ali lojalno, normalno radimo svak za sebe i to je to. Kad je Crna Gora proizvodila svinjsko meso, kad je ceo život se vuklo meso odavde, svi cigani su velike, mi oni uvukli meso za Crnu Goru, a sad mi uvozimo meso iz Srbije, iz Crne Gore kao domaći proizvod, što nema pojma o životu. Jedino tu ima dima, ostalo je sve uvezeno i to se zna da Crna Gora može uveze iz Brazila. Makedonija? Pa i Makedonija isto sve. Sve je isto, Makedonija i Crna Gora. I kako to položaj vas stavlja kao industriju? Pa dobro, stavlja nas u malo nezavidan položaj, jer oni imaju mnogo bolje uslove za uvoz nego mi i onda nam konkurišu nelojalno sa tom robom. Stočarstvo samo po sebi ne može da opstane. Iako želimo da ga unapredimo, između ostalog, važno je da postoji industrija. Što je više klanica kao što je Trlić, što se više otimaju klanice oko otkupa stoke, to je bolje za stočare. E sad pazite dobro, jer ono što ćete sada videti ne viđa se svaki dan. Ova farma u selu Obzir kod Sombora je privatna farma koja nezvanično ima najmlečnija goveda u Srbiji. Kako, vidjet ćete za koji minut. Međutim, kada vam kažemo da je jedna krava ovde, broj nije važan, a inače je zovu Rogić, dala preko 73 litra mleka na dan, odnosno preračunato na celu laktaciju, preko 66 litra mleka dnevno, odnosno skoro 19.000 litra mleka za celu laktaciju 305 dana, to deluje neverovatno, a još je neverovatno. Verovatnije, ali istinito, to da od 126 krava koliko ima na farmi porodice Terzić iz Sombora, čak 14 krava daje preko 60 litara mleka dnevno. Dakle, ne radi se o izuzetku ili nekoj cirkuskoj atrakciji, nego o dobro planiranoj proizvodnji koja je prevazišla onu na farmama u Holandiji ili Izraelu. I sve to je potvrdila selekcijska služba koja je prisustvovala muži. Prosečna mlečnost na ovoj farmi je sad trenutno oko 10.000 litara po grlu. A najmlečnija je krava pod brojem 65.37, u 2010. je dala 18.900 litara, a u 2011. pošto je produžena laktacija, nije bila ostala steona dugo, dala je za prošlu godinu 22.000 litara mlijeka. Desan, kad preračunate to na broj dana po laktaciji, koliko je to krava davala dnevno? Pa u prosjeku davala 63 litre. A najviše što je dala u jednom danu je 73 litre. Ovi selekcijska služba, oni nam rade svaki mesec litražu, somatske bakterije nam uzimaju i to kod njih onda ima evidentirano. Selektim, inače se zove. A ja vodim meni podatke, pošto na muži kompjuter beleži svaku kravu koliko dala mlijeka i onda tako da znamo tačne podatke. Ali iza svakog uspešnog stočara zapravo se nalazi uspešan veterinar. Rade Sladaković, diplomirani veterinar iz Sombora, je taj kome Terdić dao odrušene ruke kada dođe do planiranja farme. A ovo što vidite je posljedica. Pa dakle, kako da nahranite najmlečniji zapad krava u Srbiji? Ima više trikova iza kojih stoji nauka. Od toga da se kravama nikako ne daje vode iz vodovoda do jeftinih soli koje se kupuju na džakove i mnogo znači u ishrani. Rade Sladaković je posle nekoliko decenija iskustva u ishrani, odgoju i zdravstvenoj zaštiti krava naučio sve te trikove. Način držanja krava mora biti slobodan. Dakle, da se krave slobodno kreću, da po volji piju, jedu ono što im je ponuđeno. A uvijek mora da im bude ponuđeno nešto što je prvoklasno. Dakle, prvo voda mora biti iz bušnog bunara. Nikako iz vodovoda gde ima ovih dodataka za dezinfekciju vode. Onda, zato što to ubija floru buraga. A nama treba u buragu da ima što više živih organizama.
To je prvi razlog. Drugi razlog je da krave kad se šeću da mogu da jedu kad hoće, pa im je zbog toga na hranidbenom stolu ponuđeno da celih 24 sata imaju kompletan obrok. Obrok treba da bude izmešan, ako nema TMR prikolica, onda rukom izmešan kako bi krave to mogle da jedu. U obroku, naravno, on mora biti sastavljen od vrlo zdrave, ispravne i pravilno sačuvane hrane za goveda. Tako da kod ovih goveda hranimo lucerku, lucerkino seno, hoću kazati, onda seno livatsko, što je vrlo važno. Onda dajemo, naravno, da bi pojeftinili ishranu, dajemo silažu od cele biljke kukuruza i, naravno, ovde radimo sa silažom lucerke, što je veoma važno, pojeftinuje celu proizvodnju, a količina mleka je ovde ovako na jednom vrlo visokom nivou. Zašto silaža lucerke, a ne seno? Pa prvo, daleko više može da pojede, da to pojednostavimo. Dakle, silaže može puno više da pojede nego seno. A kad više pojede, onda i naravno tako neosušena je kvalitetnija. A kad više pojede, da više mleka. Jer nama je samo cilj da imamo zdravu životinju koja će dati što veću količinu mleka. Druga stvar su soli. Ove krave se hrane 14 puta dnevno, verovali ili ne. Muzu se doduše dvokratno. Dobijaju do 55 kg hrane dnevno, 18 kg samo silaža od kukuruza, 4 kg mlevenog lipa, po 3,5 kg stočnog brašna. Uslovno rečeno, svaka krava bi obolela od indigestije da dobije te količine kisele hrane. Baš zbog toga Sladaković je savjetovao da se u ishranu uvede obična soda bikarbona i soli magnezijuma, koji deluju kao puferi, smanjuju kiselost obroka. Opet da bi održali pH buraga, jer nama je veoma važno da dajemo dosta koncentrata, jer moramo, ali ne previše. Ako damo previše, poskupit će nam proizvodnju. A nama je važno da proteina iz hrane bude puno, ali da proteini od bakterija iz buraga budu oni koji su najglavniji u toj proizvodnji. Dakle, da bi pH buraga održali, mi moramo dodavati sodu bikarbonu, a da bi s nju produžili njeno delovanje, dajemo magnezijum oksidiš, kao pufere, naravno. I recimo, nije došlo do nekih indigestija zbog te tolike količine hrane i kiselina u hrani, baš zahvaljujući tome, verovatno? Baš zahvaljujući tome, krave veoma dobro preživaju. Dakle, mi brojimo koliko puta krave preživaju. Svaki put kad bi to bilo manje od 50, to bi za nas bilo zlo. Tako. Prema tome, mi moramo voditi računa da pH buraga uvek bude onakav kakav to mora i kako se zahteva od nas da stvorimo takav obrok kod krava. Ali možda i najzanimljiviji deo. Da bi se krave stimulisale da što više jedu, da bi dale što više mleka, drže se pod osvetljenjem 24 sata dnevno, kao jednodnevni pilići. Svetlo stalno gori i krave stalno dolaze do jasela. One treba da ili da leže i preživaju ili da stoje na hranidbenom stolu i jedu. Ako mi to omogućimo njima tokom celih 24 sata, možda smo mi preterali. Možda bi trebalo to da bude 22 sata, a 2 sata da je mrak. Međutim, nama je ovo bilo lakše, pa onda smo tako uradili. Naravno, broj luksa se mora odrediti, to da se kad je i oblačan dan da se povećava i tako, to još treba tu doraditi na farmi. To je jedna stvar o kojoj mi moramo da mislimo dalje kako bi očuvali ili malo povećali ovu proizvodnju. Bolje je da imate 150 krava koje daju po 35 litra mleka, što je plan ovde, nego 500 koje daju po 20. Računica je jednostavna. Krava koja daje više mleka, manje energije troši za održavanje života. Cela farma je tako dobro postavljena da i nema puno toga ovde da se unapredi. Pa mogu bi možda jedino da uvedem X prikolicu, da se hrana i secka i da oni ne mogu da biraju. Obično kažu stručnjaci da na miks prikolicu dobije se 2 litre mlijeka više. Jedino to, sad ne znam šta bi više moglo. Barem ja ne znam. Naravno, većina ljudi ipak neće postići rezultate kakve je postigao Terzić, ali eto, iz njegovog iskustva, iskustva Sladakovića, može da se puno toga nauči. Kada dođete u Novi Bečej i želite da tu provedete dan, svi meštani će vam preporučiti da odete na Kejtise.
I tamo, pored prelepog pogleda i šetnje pored reke, možete posjetiti turistički informativni centar opštine. Dočekaće vas šarmantna Nevena Subotić, koja će vam odlično objasniti šta bi trebalo da vidite i probate dok ste u Novom Bečeju. A ukoliko želite da boravak produžite na nekoliko dana, upoznaće vas sa ljubaznim domaćinima u selu kod kojih možete prespavati i probati domaću hranu. Mi pokušavamo da edukujemo svoje stanovništvo da iskoriste taj potencijal. Kada već ljudi dođu, uživaju na Tisi, iskoriste lepotu naših vikenda koje mi organizujemo tokom cele sezone, pa onda kad ih već prime u svojoj kući, da mogu da prodaju, ne znam, svoj sir, kajmak, možda neko svoje voće, povrće, meso. Poznato je da se u ovom kraju prave odlični suhomesnati proizvodi. Meštani Novog Bečeja su bili nepoverljivi, razmišljajući da niko ne bi turistički posetio ovu opštinu. Međutim, kada su videli da na Veliku Gospojinu ovde dođe oko 150.000 ljudi, promenili su mišljenje. Sve više njih se bavi turizmom i ugostiteljstvom, a opština im pomaže u tome, pre svega savetodavno. I nisu Veliko Gospojinski dani jedina manifestacija. Ukoliko ste iz Beograda, Novog Sada, Kikinde, a ne znate gde da provedete sunčane dane vikenda, dođite u Novi Bečej. Svaki vikend kad ne znaju gde bi pošli, dođu kod nas, jer zaista skoro svakog vikenda od početka proleća pa do kasne jeseni kod nas se nešto dešava. Jedan od najinteresantnijih, možda pored Velikog Gospojinskih dana, je Tisa reka ljubavi, kada cveta Tisa. Insekt koji se zove tiski cvet i cveta samo na Tisi i na kineskoj reci Yangtze-Kiang. Znači, samo dva mesta u svetu postoje. Živi samo jedan dan, izgleda zaista kao cvetić. Kada obavi svoj ljubavni let, on ugine i onda Tisa izgleda kao da je prekrivena hiljadama cvetića. U večernjim satima se organizuje puštanje sveća. To su plutajuće sveće koje su zapaljene i ko ih pusti i zamisli želju, želja će mu se ostvariti. Obično su to ljubavne želje. I ceo taj dan je onako uživanje na obali Tise i u večernjim satima obično bude neki od interesantnih koncerata. Tako da je to jedan od najlepših vikenda. Imamo i za gurmane nešto. Jeste, to je štrudlijada koja isto se već kotirala na turističkoj mapi Srbije kao vrlo zanimljiv praznik i zanimljivo mesto za posetu. To je u mestu Novo Miloševo, to je u opštini Novi Bečej. I isto jedan od interesantnih vikenda je vikend na Arači, kada mogu da posete turisti Benediktanski manastir iz 13. veka, gde je potpuno oživljena ta atmosfera iz davnih vremena sa vitezovima koji organizuju borbe. A kada krenete, trebalo bi da, pored utisaka i fotografija, ponesete još nešto što će vas podsjećati na boravak u Novom Bečeju. Ovi suveniri su ručni rad i oslikavaju kulturu meštana. A ima i praktičnih stvari. Poštovani gledaoci, ovo što vidite za mene je možda i najčudnija slika u svinjarstvu, ali istovremeno i najintrigantnija koju smo snimili u poslednje vreme. Ali pre toga, pre nego što objasnimo šta se ovde dešava, pogledat ćemo neke druge snimke koje smo snimili, naravno ovde u Rači Kragujevačkoj na farmi 100%. I kao što vidite, ove nazimice su puštene napolje kako bi pasle travu, kako bi se vežbale, trenirale šta god za Novosadski sajam. Znači, njih ćete videti vrlo brzo u Novom Sadu. Ali mi se vraćamo inače sa te slike koja objašnjava razvoj ovih priplodnih životinja, vraćamo se na ono što se dešava ovde. A ovde se dešava najneverovatnija stvar u srpskom svinjarstvu i najmodernija koju smo, kažem, snimili proteklih, pa možda čak i godinu i nešto dana. Sa nama ovde gospodin Dejan Milojković sa ove farme, upravnik farme, čovek koji je zadužen da sve ovo se obavlja glatko i bez prekida. Gospodin Milojkoviću, ovakav sistem osemenjavanja pre nije viđen. Makar ja nisam video. O čemu se radi, na koji način vi ovde osemenjavate? Znači, kompletan sistem osemenjavanja na ovoj farmi proizvod je od naših inopartnera Topixa sa nekim malim varijacijama koje mi koristimo na našoj farmi. Jako je bitno reći da su sve ove krmače završila svoj jedan ciklus u prošlom četvrtku. Znači, da su u prvih 5 dana posle zalučenja ušle 85% u estus. Radimo po varijanti, znači vremena otkrivanja i vremena završetka estusa i samim tim odlučujemo koje ćemo vreme koristiti za osemenjavanje ovih krmača. Šta je ovo žuto na njima? Ovo žuto na njima je pomagalo da takozvani body koji nam služi da imitira pritisak nerasta na slabinski deo ovih krmača.
Istovremeno vidimo, on drži neku bočicu na sebi. Istovremeno drži i spermodozu koja se sastoji od 2,5 milijarde spermatozida do 80 mililitra. Ovo je interesantna tehnologija kod Badija. Kao što vidimo, postoje čak tri vrste katetera i načina uvođenja katetera u krmaču. O čemu se tu radi? Da bi dobili rezultate koje imamo na ovoj farmi, morate se prilagođavati. Šta to znači? Znači da morate koristiti više tipova i više vrsta katetera, samim tim i različite tehnike uvođenja tih katetera u sami krmač. Konkretno, kod krmača koji imaju jači izraženije vulve koristimo takozvani clean start, koji nam služi da prilikom same intromisije katetera ne dođe do zagađenja uterusa, samim tim i do većeg procenta povađanja ili nekih drugih poremećaja. Kod krmača gde su manje vulve koristimo suvi papir gde se vrši brisanje vulve s polja, unutra i uvođenje katetera sa gelom. Kod nazibica koristimo kateter koji je predviđen samo za tu svrhu, jer sam oblik i izgled katetera odgovara razvitku ženskih reproduktivnih trakta kod nazibice. Međutim, naravno, ovo sa Badijem je toliko nova i korisna stvar da je naša TV ekipa morala da se iskuša u osemenjavanju i morali smo da probamo da i sami osemenjavamo. Ključna stvar ako želite dobre rezultate o osemenjavanju krmače je, između ostalog, nežnost. Dakle, krmača nije samo neka mašina za proizvodnju prasića koju možete da napumpate semenom i da očekujete da da preko 31 tovljenika godišnje koliko imaju na farmi u Rači. Krmača je živi organizam. Svako grubo postupanje, grubo unošenje katetera i čak i izvlačenje katetera ostavlja posledice. Krmača mora da je prije osemenjavanja seksualnog uzbuđenja, da prima nerasta i da ne osjeća nikakav strah. Mada svi misle da su svinje prljave životinje, kada dođe do osemenjavanja, kao što ste čuli, čak i prosta procedura čišćenja stidnice papirnom salvetom može da utiče na rezultate osemenjavanja. Uvodite kateter, imajte u vidu da ga uvijate suprotno skazaljke na satu i idete blago ka gore i ka levoj strani. Otprilike kao da ciljate krmačino levo uvo. Na taj način izbegavate mogućnost da uđete u mokraćovod ili mokraćnu vešiku, što bi moglo da bude i fatalno. Ako vam se dogodi da procuri mokraća dok izvodite osemenjavanje, s mesta prekinite. Kada osjetite da je krmača primila kateter, možete da ga malo dodatno izmasirate prednje partije uterusa blagim povlačenjem katetera napred-nazad. Što uspeli da ovako sve dobro budu i da pokazuju znake estrusa. Vidimo svaka maše repom, praktično. Svaka se otvara za nerasta, oči juka sa nerastom, njuši se sa njim. Dakle, pokazuje neke znake izuzetno jakog polnog žara. Odakle da ove svinje manifestuju tako jak polni žar o ovakvim grupama? Znači, to je interesantno. Ovoliki broj svinja i ovoliki polni žar. Generalno, najveći stubovi na farmi su zgrada, na primjer broj 3 koja je prasište i ova zgrada. Ako vi dobijete dobru krmaču sa dobrom telesnom kondicijom, sa dobrim debljinama leđne slanine, vi će dobiti ovakve rezultate koje imate na farmi. Ako imate krmače koje su previše debele ili previše mršave, dobit ćete loše rezultate. Znači, celo ovaj sistem rada je zasnovan na jednom ciklusu gde vi iz ove zgrade šaljete u prasilište dobro telesnu kondiciju i oni im posle toga vraćaju dobro telesnu kondiciju. Možete nam objasnite, dok ovaj momak, ja vidimo, on tu radi, to sjajno ide, one uvlače seme vrlo aktivno i to je interesantno. Koliko vi možete brzo da osemenite krmače na ovaj način, pošto vidimo ovde vi, vaš asistent, koliko brzo vi možete da veliki broj krmača osemenite baš na ovaj način? Generalno 56 krmača osemenimo u prepodnevnom za 2 sata i u popodnevnom za 2 sata. Radimo dvokratno otkrivanje i dvokratno osemenjavanje. Kod dvokratnog radimo, znači uvjetu krećemo od pola 9, završavamo do pola 11, uveče krećemo od 6, završavamo znači do 8 sati. 51 krmača za 2 sata, znači završimo kompletno posao. Dobro je što je farma u Rači uzela od Topica ne samo genetiku, nego i tehnologiju koju, i to besplatno, stavlja na raspolaganje svinjarima u Srbiji.
Dobro, gospodine Milojkoviću, recite nam, eto, gledalci su sve to videli, interesantna slika zaista ovde. Da li ima interesovanja za priplodni materijal Top X, jer ovde se proizvodi Top X genetika, Top X 40, ako se ne varam, ovako što se tiče modela? Sve naše aktivnosti, naročito Novosadski sajam, su uperene u tom cilju da mi krenemo sa širenjem Top X genetike na našem području. Ono što ja mogu da kažem sa sigurnošću da ova farma je bukirana sa nazimicama do kraja jula meseca. Znači, mi imamo neku saradnju sa nekim proizvođačima svinja u Mačvi. Tamo smo potpisali ugovor za prodaju 70 priplodnih nazimica. Znači, od kraja jula bit ćemo spremni da isporučimo tržištu znatno veći broj nazimica. Eto, to je interesantna informacija za sve naše svinjare, a u svakom slučaju dobro je da ste vidjeli kako to izgleda moderno osemenjavanje svinje. Dakle, dvoje ljudi i naravno ovaj pokretni sto, badjevi, doze semena, sve to kad se iskombinuje veoma brzo, veoma efikasno, obratite pažnju, još neke sitnice koje možda sad nismo spomenuli, a govorili smo o njima, a to je pre svega jako osvetljenje, odmah iznad krmače, jaka neonka koja svo vreme daje svetlo koje nju stimuliše praktično da ona jače uđe u estrus i da to jasnije pokazuje. Mi se zahvaljujemo, hvala gospodine Milojkoviću na ovim objašnjenjima. Veoma zanimljiva slika. Ostavljam vas da malo razmišljate o ovome i da vidite da li biste možda vi na vašoj farmi sa verovatno manjim brojem krmača koji imate mogli da uradite nešto slično. Svega oko 500 ovakvih ovaca je ostalo ukupno ne u Srbiji, ne na Balkanu, nego na svetu. Radi se o lipskoj ovci, staroj autohtonoj srpskoj rasi. Marković Dragoslav iz sela Živkovac kod Smedereva je jedan od poslednjih odgajivača ove rase. Dobili smo od Marijanović Velimira iz Lučara, znači kad smo videli kod njega, mi smo od njega kupili to, znači pre 10 godina, 12. Pre toga smo držali banatsku ovcu. Više je znači, otpornije na ovu naš ovaj teren i zato smo ih zavoljeli. Lipska ovca važi navodno za staru primitivnu rasu. Međutim, koliko je to tačno ili ne, moralo bi da se dovede u pitanje. Ova rasa je važila za primitivnu jer je malo davala i bila kasnostasna. Međutim, kako su ove ovce mogli da daju nešto više kad ih niko nije dobro hranio i kada su živele jedino na paši? Dragoslav je rešio da to promeni i ono što je on uradio, to je da je počeo da ovu ovcu gaji kao i svaku drugu, odnosno da im daje koncentrat i premikse. Rezultat ovog eksperimenta su u najmanju ruku zanimljivi. Koliko i ovaj ovan ove rase, koja je smatrana za mlečnu ovcu manjeg rasta, težak preko 150 kg. Kada je počela da se pravilno i obilato hrani, ova ovca je u potpunosti skoro promenila telesni format, to jest i dalje dugorepa mlečna ovca, međutim jagnja da napreduju veoma brzo. Dobili smo malo u prirastu, znači u kvalitetu, znači mnogo je kvalitetnija nego kad bi je slana samo na pašu. Primer? Pa primer ovan da je na paši ne bi prelazio 70 kg, a ovako sa zrnastom hranom, znači sve znači agrotehničke mere, znači vakcine, sve ostalo, dobije do kilažu do 150 kg. A jagnjad, recimo, koliko brzo napreduje? Jagnjad u 3 meseca trebalo bi da pređe preko 30 kg. U 3 meseca? Da. 3 kg, 30 kg. Dobro, način ishrane, način odgoja. Način ishrane, znači seno, znači da sišu, znači seno i granule, granulasta hrana, to je znači normalno bez dalje. Znači mora prihrana ako želite prirast. Da. Isto se prodaje kao svaka druga ovca, znači nema ni veće cene, ni manje. Jagnjad je ista cena kao svakima. Znači isto je samo što mi smo je zavoleli takvu ovcu zbog ovoga lepe vune. Znači, ovaj dugačak rep što draže ljudi, crnu glavu, crn vrat, to je naše što mi znači, najviše zavolili smo nju. A ja sam najinteresantniji zapravo ovaj ovan. Znači, kada ste vi merili tog ovna i koliko je on dostigao, koliko je star, kako je dostigao? Ovan je star, znači, 2,5 godine. Ujesen kad sam ga ja merio pred našu izložbu ovde u Učarima što održavamo, kad je zemljoradnička zadruga Vlaška, naša zadruga to stvarala, tu izložbu, merio je 146 kg. Pre, znači, 20 dana sam ga ja, u obzir ovako slučajno hteo da ga premerim, meri 150 kg, okruglo 150 kg. I kako ocenjujete tu životinu, je li on širok, visok? Pa i visok i dosta širok, znači, kad dolazili su iz zadruge, kad su premerili obrin, grudi, ovna,
je imao najširi obim grudi, visinu, širinu i dužinu. Možemo da kažemo i da su podaci o kasnostasnosti ove rase samo polovično tačni. Ove ovce mogu da se pripuštaju i pre prve godine i tada su polno zrele. Drugo je pitanje da li bi trebalo da se ide na raniji pripust. Odgovor je naravno ne. I na kraju, ovo je nekada bila pramenka kombinovanih osobina. To je i dalje veoma mlečno ovce. Međutim, danas uglavnom gaji samo zbog mesa. Sve ide jagnjadem, jaganjci najviše je sišuto. I zato tako brzo napredite poslije. A zašto ne prodajete mleko? Pa ovde trenutno ne prodajemo zato što je malo i slabo se i kupuje, a i na pijaci je mnogo skupe te trenutne tezge koje se zakupljuju do 70.000 dinara od tezga u Grockoj i ne isplati se. Zašto toliko skupa tezga? Pa verovatno što čuli smo da je privatnik zakupio tu tezgu i da pijacu da je napravio i da ne može. Za 70.000 to treba mnogo mleka i sira da bi se to odradilo. Ukus je mnogo značajan kod ove ovce. Znači, kvalitet mesa je ekstra jagnjadi, kaže pečenje je ekstra od njih. Mi to znamo i nema problema. Znači, za ovde, znači, za prodaju je ekstra. Gde prodajete jagnjad? Prodajemo svude, znači, ko potraži, ali najviše u pečenjarama. Znači, izražim pečenjarama. Cena? Cena je isto kod svude 250 dinara. 260 za ove godine. Od ove godine je bile mnogo niža, ali ove godine malo je poskočeno. Interesantna stvar, evo vi prodajete ovog ovne, tako? Ali ne da. Može ga prodati. Da. Kako je tu cena, kako stoje? Pa ovde smo, za njega smo dobivali 14.000 znači, dinara po kilogramu, koja je veoma mala i tu po toj ceni neću da ga dam. Znači, ja sam ga cenio nekih 250 eura da ga prodam, jer on može još za priplod. Ali ja ne mogu da ga čuvam zato što imam jagnjadi od njega, on mora da se promeni od ove godine, znači ide na prodaj. I koja recimo, vaša cena dakle? Od 250 eura. Znači može i za priplod i za klanje? Može i za priplod i za klanje. Naravno, Lipska garuša ima i problema, na koje, nažalost, sam Dragoslav nikako ne može da utiče. Najveći problem je mala populacija, od svega 500 ovaca i to što je za odgajivače postalo vrlo teško da se izbegne ukrštanje u srodstvu. Ukoliko se ne pojave neki novi mladi odgajivači i stručnjaci koji bi se posvetili Lipskoj ovci, pitanje je koliko dugo će ovaj dragoceni genski resurs opstati. Berba krastavca u ovom plasteniku je u toku. Paradajz će biti zreo za desetak dana. Ovaj plastenik je najsavremeniji u Jagodini, ali i široj okolini. Reč je o duploj foliji, sve je kompjuterizovano, tako da se i najmanji problem beleži i odmah rešava. Kada smo došli, domaćin Dragan Agatonović bio je na Novosadskom poljoprivrednom sajmu. On ne propušta sajmove ni u zemlji, ni u inostranstvu. To mu pomaže da postiže visoke prinose i kvalitet. Ipak dočekali su nas ništa manje bitni za porodični posao, Draganov sin i supruga Mirjana. Rekla nam je da su plastenik podigli u septembru prošle godine i od tada ne prestaju sa proizvodnjom. Pre paradajza i krastavca bila je salata, skinuta je salata, prodata je, onda je zasađeno, mi proizvodimo rasad, zasađen je paradajz i krastavac. Kada ste krenuli u berbu krastavca, kada će paradajz 21. smo posadili krastavac i paradajz. Za 24 dana smo počeli berbu. 15.4. smo već počeli berbu, prva berba. Odlično. I u najveće sad prodajemo. Krastavac se bere svaki dan već mesec dana, a berba paradajza uskoro počinje. Rod, krastavca i paradajza su odlični, a delom za to su zaslužni i bumbari. Bolje kvalitet, jer to su sve semena visoko kvalitetna. Zdravstveno su ispitana sve, to su dobra semena i onda mora bumbari zato što je teži plod, mnogo je bolji plod kad bumbar oplodi. Dragan ulaže dosta znanja u ovaj posao. Bez toga ne bi bilo ni prinosa, ni kvalitetnog roda. Porodica Agatonović od proizvodnje rasada pa do berbe vodi računa o svakom koraku. U tome im pomažu i stručnjaci iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Jagodina. Mi smo mu obavili agrohemijsku analizu zemljišta i zemljište je već on odlično pripremio, znači uradio je osnovnu obradu, unos stajnjaka, znači išao je od 60 do 80 tona, sad zavisi kod kojih kultura, znači kod krastavca išlo malo više za razliku od paradajza i sa tim je i uneo osnovno đubrenje i prilikom predsetvene pripreme isto je
uneo 2/3 tih MPK đubriva koji smo mu preporučili. Znači, sada redovno vodi brigu o zaštiti useva. Možete da vidite da tu svaki list je na svom mestu, znači da ništa ne fali. Ne javlja se nedostatak, što je karakteristično za krastavac, taj kalcijum i magnezijum. Kod paradajza vidimo da isto ima i kalcijuma. To sve ona nadoknađuje preko sistema vodotopivim đubrivima. Porodica Gatonovice je i žitarice i gaji povrće na otvorenom. Međutim, dokazali su da se savremena, intenzivna plastenička proizvodnja povrća isplati. Kičica, vranilovka, timijan ili majčina dušica, matičnjak, beli slez i polja perunike. Ako ima nekog dobrog mesta gde bi moglo da se uzgaja lekovito bilje, onda je to Svrljig, opština sa hiljadama hektara nezagađenog zemljišta na kojem su retko ili nikad primenjivani herbicidi. A Laslo Kištorm iz Bačkih vinograda je to video kao svoju šansu. Ovo je priča koja je zanimljiva i s aspekta jedne životne storije i s aspekta grane poljoprivrede koja se brzo razvija kod nas, lekovitog bilja. Mada je još uvek dosta mala, a naravno, eto, radi se pre svega u jednoj dobroj izvoznoj grani. Laslo je došao iz Bačkih vinograda u Svrljig da bi uzgajao lekovito bilje. Pa mi smo došli, to je jedna životna priča, da tako kažem. Gore mi videli smo da nema perspektive za nas, pa ne. I došli smo ovde malo u drva, malo u lekovito bilje i sad izgleda da lekovito bilje će da bude na prvom mestu. Jer potražnja ima. Ne možemo dovoljno da proizvodimo, bavimo se uzgojom lekovitog bilja i uzgojom rasada od lekovitog bilja. Pošto u prirodi sve manje i manje, treba da se to sačuva. Neparica je, pa ljudi i ne gledaju šta ostavljaju za sobom. Nego to se tako uništava. Ja prođem, ostavim tu 1/3, prođe još jedan berač i on će da ostavio tu 1/3, 1/3. Kad prođe treći, ništa nam ne ostane. I zato je rešenje uzgoj lekovitog bilja. U ovom plasteniku se neguje rasad koji će biti rasađen na nekoliko hektara. Svaka biljka je priča za sebe. Od odoljena koji se koristi u narodnoj medicini, ali i farmaciji kao sredstvo za umirenje i antidepresiv, a u narodnom verovanju inače ima i magijska svojstva da štiti od uroka, pa preko vranjelove trave ili divljeg origana, majčine dušice koja može i da uspava, matičnjaka koji se čak koristi u lečenju sterilitete ili belog sleza, popularnog antitusika. Laslo čak ima i neki uslovno rečeno novo otkrivene biljke kao što je to Santorini, aromatična biljka koja može da se koristi kao začina, inače sa grčkih ostrva, ili je Ehinacea, stimulator imuniteta koji može da se koristi za vidanje rana. Ovde ima čak i biljaka koji se uzgajaju za kozmetičku industriju, kao što je neve, na primer, ili perunike. Plastenik jeste mali, improvizovan, nije to, ne znamo kako, moderna proizvodnja, međutim, Laslo i njegove porodice ovaj posao jednostavno polazi od ruke. Pa rasad, sad ću da ti nabrajam, ima tu rasad od žalfije, takozvano kalavera, možda to ljudi bolje znaju. Pa ima matičnjaka, ima vranilove trave od divljeg origana, ima timjana, to spada u istu porodicu kao majkina dušica. Pa ima valerijana, takozvani odoljen. Ima ehinacea, što je sad malo novo. Ovo je plantažirano, ovo nema u prirodi. Pa ima običan bosilja koji se sadi oko bašte. Ima beli slez. Nijedno dete neće da poraste da ne popije čaje od belog sleza za grlo, za iskašljavanje. I mi to gledamo da to bude na ovim našim predelima koji su i u prirodi, da tako kažem, jer lakše se gaji. Ovde u našim predelima, na primjer, dosta je još čisto ekološko što se toga tiče. Nema, malo je korišćeno herbicidi, ti preparati u poljoprivredi. Sad već počinju ljudi, ali ima načina da se to izbjegava, da se to tretira sa proizvodima na biljnoj bazi.
Uzgoj rasada lekovitog bilja nije jednostavna stvar, ne samo zato što ima na desetine biljaka, a svaka zahteva neke svoje uslove za razvoj, već i zato što u prirodi nikada nema semena sa klijavošću kao što to imaju domaće biljke, tipa paprika, paradajz i sl. To je vrsta prilagođenosti divljih biljaka da ako se dogodi neka nepredviđenost, katastrofa, ne uništi celu populaciju. I zato kada, na primjer, posadite neven ili vranilovku, možete da očekujete da vam prirodna klijavost bude od 10 do 50%. Na veštom je rasadničaru da to nekako podigne i baš zato je teško napraviti rasad lekovitog bilja. Taj rasad, kao prvo i prvo, moramo da imitiramo prirodu, jer ovo su pretežno biljke koje se nalaze u prirodi. I onda moramo da imitiramo prirodu. Dakle, moramo prvo i prvo da nabavimo kvalitetna semena. To nabavimo iz instituta Josip Pančić. I od proizvodjača koji su proizveli već tu biljku. I to je jedan dosta dugačak proces, jer moraš stalno da budeš u taj rasad, jer imitiramo prirodu i prevarimo prirodu. Jer u prirodi kad to biljka raseje seme, neće svako seme da nikne, nego koji ima optimalne uslove. E sad mi pokušavamo nekako da mu damo optimalne uslove, jer najveći deo tih biljaka, kad se raseju seme, ono nije zatrpano. Dakle, nije pokriveno, nego na površini. A klica će da poraste kad dobije vlagu. Čim se osuši, ta klica propada i nema toga ništa. Dakle, non stop, da tako kažem, imamo 3-4 dana kad posejemo, imamo 3-4 dana da se opustimo. Posle, svaki Božji dan, mora da se zaleva, mora da se plevi, mora da se titra, da se sačuva to bilje. I onda na kraju kad kažeš 3 dinara jedna biljka, pa to je skupo. Pa skupo jeste, ali koliko je to rada, koliko je to truda, to je mizerno tih 3 dinara. Ovo je posao koji ima perspektivu, jer je tražnja zdrava i raste. Farmaceutska ali i kozmetička industrija je prosto luda za prirodnim preparatima i kada neke beogradske gospođe budu davale po 50 do 100 evra za pomadice koje će im povratiti mladost, najvažniji sastojak će se verovatno upravo nabavljati ovde u Svrljigu sa polja lekovitog bilja. Ponekad je neverovatno koliko inventivnosti pokažu naši ljudi. Lučijan Kračun je pčelar iz Alibunara, međutim pčelar koji je napravio ovo. Kontejner za prenos košnica kakav do sada nije postojao. Poenta je jednostavna. Većina pčelara ima kamione ili autobuse koje ostavi na paši. Međutim, što biste zarobili mašinu ili što biste imali više kamiona kada se vozite efektivno samo do paše, a onda parkirate pa nazad? Lučijan je napravio ovu konstrukciju koja prima 52 košnice, prenese se kamionom, ostavi na paši, a kamion ide dalje. Naša porodica se već više od 25 godina bavi pčelarstvom. Uvek smo gledali da to nešto što je savremeno pratimo, tako da smo preko interneta i odlažeći na razne sajmove koje pratimo, imali prilike da nešto slično vidimo. Onda smo odlučili, ja i moji sinovi, da napravimo jedan kontejner koji ne bi bio fiksiran, nego koji bi mogao kamionom da se premešta do mesta gde je najbolje bilo za pčele i gde bi najbolji prinos mogli da dobijemo. Tako da smo, gledajući kako to i mnogi drugi rade, prilagodili nekim svojim potrebama i od svakog smo ugrabili nešto i još nešto svoje dodali i došli do ovog kontejnera koji sad vidite. Glavna poenta je u nogarama koje mogu da menjaju klirens. Uz pomoć jedne male teretne dizalice samo jedan čovek može da podigne celu konstrukciju. Stavi ovo kao zaprečku, ovu malu metalnu šipkicu i tako na sve 4 noge. Posle uparkira kamion, spusti kontejner i to je to. Ide dalje sa natovarenim kontejnerom. No to je samo manji deo priča. U suštini ima tu dosta inovacija. Od specijalnih šrafova kojima se pričvršćuju ramovi pa do izolacije koje treba da kontejner čuva od sunca leti, a od preteranih hladnoća zimi. Najinteresantnije rešenje što je za kratko vreme možete da podignete kontejner ceo u željenom položaju. Kamion koji je tu iza vas ulazi ispod kontejnera. Vi ga samo spuštate, fiksirate i znači, to je neki posao od nekih možda pola sata vremena. Naravno, još jedno pola sata da zatvorite pčele. Vi za sat vremena možda krenete na
na birano mesto gde hoćete. Nemate utovar, nemate mučenje, nemate ništa. Pčele su unutra zatvorene. Imaju ventilaciju izuzetno dobru, pošto tu ne dolaze poklopci, nego je to otvoreno, hranilica je otvorena, tako da ne može doći do gušenja pčela u toku transporta, što se nekima čak i dešava. Redak slučaj, ali desi se, ali kontejner je za ovakve poslove izuzetno brz i može da tu je negde oko 52 košnice stane. Šrafovi služe da bi se vršio pritisak na košnice da u toku transporta ne dođe do pomeranja. Zašto? Pa onda bi se prevrnule. Ovako kad su fiksirane, one su prate položaj i kamiona, znači sve što se dešava na prikolici, one su fiksirane i prate sve što se vibracije koje se dešavaju i pomeranje. Znači nema šanse se bilo šta desi. Nema ništa, to je na taj način je to odstranjeno. A zanimljivo je da ste stavili izolaciju i to vidi se da ste baš na to bacili akcent, izolacija. Zašto izolacija? Pa izolacija je polazeći od toga da su to živa stvorenja, da i njima isto treba neka ugodnost kao i nama, onda smo došli na ideju da napravimo jednu izuzetno kvalitetnu izolaciju koja bi omogućila njima i leti i zimi ugodan boravak, a i nama također kad budemo radili sa njima. No, najbolje ovoj priči je cena. Sami razmislite koliko bi vas koštao pčelarski kamion, pa registracija, pa održavanje, a evo koliko košta pčelarski kontejner. Ovo je urađeno od izuzetno kvalitetnog materijala, znači nismo štedili na debljini materijala gvožđa. Urađeno je da se ispoštuju sve sile u toku transporta i položaja, znači i vetrova koji tu budu, da bi ona ostala čvrsta. Pa može se proceniti, nismo pravili neku završnu računicu, ali nešto preko 3000 evra sigurno košta sa rukama majstora koje smo platili, koji je radio po našim nacrtima. A koja je debljina profila recimo ovih koji nose, a koja je debljina profila ovih koji čine konstrukciju kaveza? Debljina profila koji je ovdje, ove šine koje vidite, to je 10-100 mm. To je debljina, ja mislim, negde oko 6-7 mm. Sve drugo je daleko manje, jer je ta konstrukcija u stvari glavna koja drži i ove noge koje vidite ovdje koje drže, to je u izuzetno kvalitetnu, mislim, od jakog materijala, zato što je sva sila i sav teret se nalazi na njima. Naravno, moramo da napomenemo da Lučijan, Mikica kako ga zovu, ovo ne radi komercijalno i ne radi za druge. On je osmislio kontejner za sebe i svoju porodicu i osmislio ga je dobro. Međutim, pošto je ljubazan i fin čovjek, pravi pčelar, verovatno je da bi svakom zainteresovanom kolegi pčelaru dao nacrte kako da se ovako dobra stvar izvede. Kod porodice Milenković stigli smo oko podne, kada je berba jagode već završena. Požurili su da oberu pre kiše koja danima unazad pada. Vladica Milenković je pre 2 godine ostao bez posla i jedina šansa da odmah dođe do prihoda bila je poljoprivreda. Zato je počeo da gaji jagode. Ove godine je, bez obzira na vreme, bolje nego prošle, jer je Vladica stekao iskustvo i učio na greškama. S obzirom kakve godine nije bilo toliko loše, bilo je i mraza i truleži i svašta, ali opet je bilo zadovoljavajuće. Koliko ste imali posadnice, Rode? Oko 500-600 grama. Tako. Kada ste krenuli berbu negde 6. maja i sada kada su krenule ove kiše, kakva je razlika u kvalitetu? Pa kvalitet je isti, samo što je se pojavilo trulež. Do kraja ove nedelje berba će kod Milenkovića biti gotova. Oni sami prodaju jagodu na kvantaškoj pijaci, ne daju na otkup. Prosječnom cenom su zadovoljni, iako je zbog truleži cena manja. Berbu će završiti sa cenom od 100 dinara. Zato Vladica želi da mu jagoda stiže što pre. Polje nema, na primjer, trave, nema korova. Bolje zadržava vlagu, čistija jagoda. Kad pada kiša, on ostane čista. Dosta imam prednost. Jedan deo ste i pokrili? Zbog čega? Agrofolijom, pa da bi ranije stiglo. Zbog toga smo već završili sa branjem. Odlično. Ona je stigla 5. 6. maja, prvo.
Vladica je sadio kleri i albu, dve sorte koje su krupne, čvrste i ukusne. Ove godine namerava da posadi još 20 ari. Zemlju je spremio i čeka jesen. Možda je ovo vreme odmora pravo da razmislite o svom prostoru, dvorištu, terasi ili balkonu. Zbog toga smo mi otišli u Majur u okolinu Šapca kod porodice Veselić. Oni se već 15 godina bave rasadničarstvom četinara. Kada prođete okolinom Kruševca i Velikog Šiljegovca, ovakvi prizori nisu retkost. Međutim, u okolini Šapca jesu. Pa pre svega muž i ja smo diplomirani inženjeri zaštite bilja i muž je dugo godina radio u stručnoj ustanovi Zavod za poljoprivredu i davao stručne usluge rasadnicima, pa između ostalih i u Lipolistu Topaloviću. I tako da je došao na ideju 96. godine da započne proizvodnju na jednoj maloj površini od nekih 10 ari, da bi ja od 2000. posle prestanka radnog odnosa počela da se ozbiljnije bavim rasadničkom proizvodnjom i mislim da smo uspeli. I kupci koji se vraćaju kažu da su Veselići uspeli. Naime, imaju raznovrstan sortiment i najbitnije, kvalitetan rasad. Pa naša prednost je što smo mi stručnjaci, ne pejzažne, ali tražimo pomoć pejzažnih arhitekata, ali u smislu tehnologije proizvodnje i mislim da je ovo jedan od najmanjih rasadnika u Srbiji, ali ne znači što je mali da nije kvalitetan. Mi idemo upravo na kvalitet i pružanje stručnih usluga našim kupcima koji možda ne mogu da dobiju kod nekih drugih rasadnika koji imaju znatno veće površine. S obzirom da ovo porodično imanje, mi nemamo ambiciju da se bavimo nekom većom proizvodnjom. Sasvim smo zadovoljni na površini od hektar, gde možemo da ispoštujemo i plodored, gde se primenjuje najsavremenija tehnologija od sistema navodnjavanja, đubrenja, načina sadnje. Sortiment je poprilično dobar. Normalno u svetu postoji mnogo veći izbor, ali mi smo se zadovoljili sa ovim izborom. Gledamo nešto što je komercijalno, nešto što dobro podnosi gradske uslove, što može da zadovolji i pojedinačnu sadnju i tipa ograda, da zadovolji sadnju žardinjerama, kafićima, privrednim subjektima. Jela kaže da je prodaja iz godine u godinu sve teža. Kaže da su ove biljke uglavnom luksuz. Ipak kaže da se svest ljudi sve više menja. Kada prolazite Mačvom, dvorišta su sređena sa pokošenom travom. Ljudi vode računa. Najidealnija sadnja je jesenja sadnja, zato što dolazi zimski period gde su niže temperature, gde ima dovoljno vlage da ne moraju kupci da se angažuju oko dodatnog zalivanja. I mislim da treba postepeno menjati te navike. Međutim, mi u jesen imamo drugi problem s obzirom na nivo standarda kada se ljudi bore za obezbeđenje ogreva, đačkih potrepština i onda manje ulažu u dvorište, loše vreme, ne sede u dvorištima i onda se to najviše sadi u proleće. Ali da bi se pre sadnje i uređenja dvorišta treba isplanirati pre svega, treba. Ja predlažem da se konsultuju uvijek stručno lice, pejzažni arhitekta ili vlasnik rasadnika, da se da neko idejno rešenje, postepeno saditi pa onda dograđivati. Tako da veoma je bitno isplanirati, bitno je odabrati kvalitetnu i zdravu sadnicu, dobro zasaditi i mislim da četinari ne traže neku posebnu negu sem zalivanja, povremeno đubrenja, iako mi rasadničari sigurno želimo da prodamo što više, ali ja sam uvijek pristalica da se bude umeren i da to lijepo izgleda i da se u nekim narednim godinama dograđuje, a ne da se jedne godine to pretrpa i da onda nema neku lepotu koju treba da ima. A šta se dešava sada u letnjem periodu, s obzirom da su jake vrućine, kako podnose četinari? Pa mi zadnje nekoliko godina imamo definitivno promijenjenu klimu. Nemamo proleća, nemamo jeseni, blage, već su iz niskih temperatura idemo na 30 stepeni. Veoma bitno zalivanje. Mi predlažemo gde god je moguće da se uvede sistem kap po kap, da se na taj način obezbedi, jer je sadnica skupa i ako se dobro izvadi, dobro zasadi, ako se ne zaliva u toku letnjih meseci, može doći do propadanja.
Porodica Veselice trudi da prilagodi cene današnjim uslovima. Takođe, uvek imaju vremena za mušterije i vole da svima daju koristan savet. Kažu da ne žele više da šire, jer ovo je porodični posao. Žele da održe kvalitet. Ova četinarska proizvodnja je ipak nešto što jeste dug proces, spor obrt kapitala. Neko ko je nestrpljiv ne može ovim da se bavi, ali mi smo našli motiv i na svom imanju. To je porodično, nemamo stalno zaposlene, imamo sezonske radnike, ali najviše se nas dvoje bavimo time i zato te biljke izgledaju tako lepo jer je ugrađena sva naša ljubav u njih. U narednom periodu će sve više širiti sortiment. Proizvode topijarne forme menjaju oblike različitim načinima orezivanja. Unose novine jer i sami vole i uživaju u biljkama. Ovo jeste posao, ali i beg od vreve i stresa. Poštovani gledalci, evo u maloj školi mehanizacije govorimo o tome da čak i ako platite traktor dosta skupo, to ne znači da će traktor biti dobar i da se neće kvariti. Milan Milović, naš iskusni mehaničar, nam objašnjava, on se ovde susreo s jednim interesantnim slučajem vezano za Antonio Carraro, traktore, voćarske traktore koji se uglavnom koriste ovde u okolini Smederevo, našim voćarskim krajevima. Šta ovde vidimo, gospodine Milović, i šta se ovde dogodilo? Ovo je eksplozivni sud za tečnost. Znači, hladnjak i sud su spojeni kod zatvorenog sistema. Na tom traktoru je ugrađen zatvoreni sistem. Većinom kod nas traktora su otvoreni sistem, poput Rakovica i MTO. Ovdje je zatvoren sistem. I sada, na tom traktoru ja, sad iznenađujem, da traktor nije jeftin. Da je traktor preko 40.000 evra. Možda će se proizvođač ljuti, ali je možda na licu mesta i da vidimo. Oni su ovu posudu postavili na nosač koji je direktno postavljen na izduvnoj grani. Evo, ovo je, dakle, isto grana je na njemu i taj nosač je tako postavljen. Ovde iza je turbina i ta posuda, koju vidite, jednostavno se istopila od temperature. A zašto se nije topila inače, recimo, kako to se ona istopi od jedan put? Ne, ne, ona se topila postepeno. Znači, ona se topi postepeno, znači, to se zagreva, jer to stoji, evo, tako stoji, tu, crevom je spojen sa hladnjakom, tu je tečnost koju hladnjak, odnosno sistem, uzima, znači, kada je temperatura kako raste, ide u posudu, kada se sam čep na hladnjaku to reguliše, to je dvosmerni ventil, vraća u hladnjak. I normalno, usled grejanja, vremenom, ona se stopila. I sada, ja sam razmišljao da to pomerimo, nemamo mesta, jer on je izuzetno zbijen. Znači, traktor je naš, sve to upakovano zbog... A da li ga je on nešto malo dodatno turirao ili tako nešto, da je vukao neku veću cisternu, pa da zbog toga... To može ljudi da vide noću. Znači, to se baš noću može primetiti. Naprimer, kod bilo kog, i kod putničkog, grana se usija. To su znači, gasovi koji izlaze visoka temperatura. I normalno to se greje. Znači, to je trebalo da se bude nekom drugom mestu, pronađeno mesto, ja sad razmišljam, šta ćemo? Sada to posudu mora praviti od metala. Znači, mora da je konstruišemo od metala. Vi ćete napraviti posudu. Moramo od metala da konstruišemo od metala sa svojim vim čepom. Znači, to sada idem, danas je čovjek za dva tri dana treba da prska ponovo. I da rešimo problem toga. Ali šta je dalje problem po meni? Što ta grana ide, znači cev koja dalje spaja od turbine, ide direktno preko motora, pa je sam lonac. Znači, izduvni lonac je postavljen direktno pored samog motora i nema nikakvu zaštitu od motor. I cev koja znači, izlazi gasovi je ide pored creva koje je spojeno hladnjak motor. Vlasnik je to razgovarao sa ovim čovjekom iz Italije. Ne znam, on je to uložio kao primjedbu, onda je uložio primjedbu na... I? Šta se desilo? Pa ne znam, to je danas, ja ću sada u toku leta da probam. Šta je njemu, kad se pojavi problem? Da greje, normalno traktor ima i klimu, jer je, znate samim, predpostavljam, da je kabina pod pritiskom, ne znam kako veće radi, znači vazduh koji se nalazi u kabini. A kad nastaje problem? Problem nastaje kad je visoka temperatura, kada, na primjer, u toku dana nešto radi, kad leti je 40 temperatura, gde klima radi, hladnjak, ispred hladnjaka za motor se nalazi hladnjak za klimu i to sve dodatno greje motor. I tada krene da se topi. Normalno, tada se topi, normalno. Ta visoka temperatura, jedan put mi priča baš vlasnik juče kad sam ovo demontirao, da mu jedan put on tamo uključi zaštitu motora, senzor i naš ugasi da se ne ohladi. To je, pa na primjer, evo zvali se sada neki držači za kabinu. Ipak to je traktor 40.000 evra, da se takve stvari dešavaju na takvom... Eto, mala kritika ili malo veća kritika, sve jedno za Antonio Carraro. Znači, nije to ništa... Ništa tajna. Ništa tajna to. Da, u svakom slučaju, dakle, ako imate Antonio Carraro traktore, dakle, obratite pažnju na ovu posudicu koja
se nalazi praktično na samoj izdunoj grani. I vidite da vam se ona istopi, jer ako ne obratite pažnju, šta će se dogoditi kad se ovo ovako istopi? Vodu, ne mora stalno da se dodaje voda u hladnjak. Znači, hladnjak uvijek treba da bude pun, ne kao kod otvorenog sistema. Znači, gde se motor i ne može da se radi. Da, naravno. Dobro. Znači, to tako može da se reguliše. Eto, videli ste kako to izgleda. Dakle, upozoravam vas, ako imate Antonio Carrara traktore, obratite pažnju na ovu belu posicu iznad izduvne grane i pogledajte u kakvom je ona stanju. Eto, postoji mogućnost da se ona napravi i od metala, što bi rešilo probleme. Nema drugog rešenja. Tako je. Hvala gospodine Miloviću. ...48 sekundi je potrebno da se obere jedno stablo višnje. S pomoć ove mašine koju je konstruisao Čika Toma iz Dražnja, kada sam došao kod njega, pomislio sam da je sigurno mašinski inženjer. Čime se vi bavite, Čika Toma? Trenutno poljoprivredom i izmišljanjima. Pa jeste po struci inženjer? Ne, ja sam VK trgovac u penziji. Kako ste onda ovo uspeli da konstruišete? Eto, do 72. godine čovjek ako ne stvori dosta, onda ništa i ne vredi. Ovo je sve vaš izum? Jeste. Kad ste krenuli? Čista mehanika. Pa 2007. godine kad sam bio u banji sam počeo na crte da radim u Mladenovcu, u Steltersu. I tamo sam crtao, došao kući i polako krenuo. Odakle ideja da uopšte napravite jednu ovakvu mašinu? Pa čuo sam da postoje hidraulični berači koje rade, profesionalci, inženjeri. I gledao sam kako to radi i tad sam se uverio da može višnja da opada na trešenje. Pa kako ste uspjeli da savladate sve ove tehnike, mehanike zapravo? Pa ja sam malo i talenat za fiziku. Da znate, ja u duši mi je da izmišljam i imam raspoloženje kad nešto izmislim. To se definitivno vidi po ovoj mašini, svaka vam čast. Sad ću nešto da vam kažem. Kad sam prvi put trebao da berem s njom, ja nisam mogao da s vama, jer nisam bio siguran kako će da radim. Kad smo otišli da beremo, ja sam zaspao u radu. Nisam mogao da izdržim. Sljedeće noći nisam zaspao od radosti. I tako je krenulo. Onda je došlo do usavršavanja, svake godine nešto dodavano i tako. Pa i nastavljate, rekli ste da ovo nije kraj usavršavanja. Ne, sljedeći berač će biti mnogo masivniji, ovaj je isključivo za mlade zasade. Biće dosta masivan, težak i on će da ima veću efikasnost i veću brzinu u radu. I više načina prilagođavanja terenima. Čika Tomo, šta je bilo najteže konstruisati ovdje? Ovaj tresač. Da se uklopi u berač. On je najkomplikovaniji. Njega sam neki dva mjeseca izmišljao i radio i crtao. I elemente radio od kartona, pa od lima, na kraju sam uradio od metala. Dakle, ovakav berač, kada se sam konstruiše i napravi, je dosta jeftiniji nego kada ga kupite. Na kom principu on funkcioniše, čuli ste nešto i od Čika Tome, ali glavnicu priče reći će nam njegov sin Boban Ranković, koga sigurno znate, ali znate ga kao pčelara sada u jednoj drugoj priči. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam, ovo je odlično što smo videli. Da. Ovo je znači bio jedan porodični lični izazov. Da li vredimo, ne vredimo, možemo ili ne možemo da nešto napravimo, nešto zaista što je unikat i urađeno i u jednom primjerku. Čuli ste da su ispravke rađene, da bi to funkcionisalo što bolje, što preciznije i da bi normalno kvalitet ploda bio što bolji, da ne cure višnje i tako dalje. Ovaj berač tresač, ja bih pre rekao berač nego tresač, znači radi isključivo na mehaničkom principu, zglobnog je tipa, odnosno zglob karaktera. Suština kod ovog berača je da onaj koji pomera, odnosno vozi traktor znači praktično vuče ovu mašinu, je dovoljna otprilike tolerancija od jednog metra. Znači uopšte nije bitno da li će da stane pola metra pre stabla ili pola metra posle stabla. Znači drvo se hvata i to u vrhu, odnosno u vratu, direktno ispod krošnje. To je razlika u odnosu na druge? U odnosu na druge koji hvataju nisko i gde se biljka u korenu oštećuje. Znači ovde nema oštećenja korena jer korenov sistem se znači ne oštećuje, već se samo vrh biljke trese. Primetili smo da i Čika Toma ima neke funkcije koje obavlja za vreme ove trešnje. Jeste, da se ne bi pravila buka stalno, da ne bi se mašina habala i tako dalje, znači napravljeno je mehaničko kvačilo i on znači može da podešava brzinu i može neke radnje da koriguje, znači praktično sistem kao na automobilu može da uhvati kvačilo slično tome
mene, znači nešto odrađeno. Inače, mogu da vam kažem da smo zadovoljni ove godine sa kvalitetom višnje. Kvalitet je apsolutno bolji nego prethodnih godina, ali količine su nešto slabije, odnosno stabla su ne samo kod mene, nego generalno je rod delimično podbacio ove godine. Međutim, u ovom mom selu Dražnju, obzirom da se ja profesionalno bavim pčelarstvom i da na ovom lokalitetu sela Dražnja posjedujem negde oko 500 proizvodnih pčelinjih društava, pčele su pravilno raspoređene i tako je ceo atar pokriven. Ne samo višnje, nego i trešnje, i jabuke, i svo ostalo, voće, kruške i tako dalje. Tako da je pčela u prolećnom delu, kada je bilo vreme cvetanja, dobar deo su dobrim oprašivanjem nadoknadile te gubitke hladnoće, odnosno aprilskih mrazeva. Zadovoljni smo, znači, i sa cenom ove godine. Cena je bila u prosjeku negde od 105 do 110. Mi smo dali kompletan rod po 105 dinara za 1 kilogram višnje. Možete se javiti gospodin Ranković. Oni će vam dati, dakle, sve informacije potrebne da i vi sami možete kod kuće da konstruišete ovakvu mašinu. Istina, potrebno je znanja, vremena, usavršavanja, kao što je Čika Toma rekao, ali polako, u svakom slučaju trud se isplati jer je dosta jeftiniji. Nalazimo se na 800 metara nadmorske visine u selu Dragodol u opštini Osečina. Međutim, kada pogledate ove planine oko mene, izgleda kao da se nalazimo i na većoj nadmorskoj visini. Berba maline je počela, malina je obrana već jednom, ovo je već druga berba. Međutim, ovi ljudi, dakle, svi žive od maline, mestimično imaju kupine, imaju problem puta. Ovde naprave i kvalitetan i dobar rod. Međutim, dok dođe do otkupljivača, pitanje je u kakvom stanju bude malina. Na 800 metara nadmorske visine berba maline je tek počela. Slađana i Dragan Tešić iz Dragodola kod Osečine sa dva sina ušli su u malinjak pre desetak dana. Kažu da je pored svih vremenskih neprilika malina dobro rodila. Ove godine bolji će prinos biti. Ako da Bog da bude malo kiše na vreme, bit će bolji prinos. Ako ne bude kiše, ništa neće valjati. S obzirom da mi nemamo kap po kap, nismo to stigli da uradimo. Ako bude, očekujemo da bude jedno vagon maline. Imali smo mnogo, je polomio sneg šipke. Negde može kamera da možda se primeti, mnogo je zlomio snega, s obzirom ipak ima nešto i... Inače, šipka zdrava. Prvu turu maline Dragan je prodao po ceni od 105 dinara. Ove godine ja kao poljoprivrednik sam zadovoljan da je cena prema svemu ostalom. Znači, prema robama u prodavnicama, prema gorivu, prema svemu, paritete kad porediš na 150 dinara sam zadovoljan na cenu. Sve ispod toga je loša cena. Ja teram tu malinu, znači selo Drenović, to je Suvodanje, znači Valjevska opština. Jelko ljudi je poznatije Suvodanje, ali Drenović je to. Znači, ekstra ljudi imaju malinu i rade. Kod njih je do sad isto isfrezirana malina i 2-3 puta okopaju ako stignu. Ja okopam 2 puta, ne muše stignem, a oni neki ljudi 3 puta. I izuzetno malinu imaju dobru ljudi. Znači, šta da vam kažem? Samo da ima kupaca. Znači, ovo što prodajem ja sad je trenutno u tom selu Drenoviću, znači imaju 3 otkupne stanice, znači ja to je jedna ide malina od jedne otkupne stanice u Raug, druga ide Eleksiru u Šabac. Znači ja je dajem po 105 dinara. To je, mislim, šta da vam kažem, hladnjačari da mogu uzeli bi tu malinu i po 20 dinara sramote, samo da mogu, ali to je strašno šta se radi. Ovo je, znači, mi od ovog živimo godinama. Sve što sam ja stekao, znači ja sam stekao iz ove maline i kupio. U malinjaku rade svi, cijela porodica. Sinovi im dosta pomažu, iako žive u gradu. Dok smo dolazili, priroda nas je oduševljavala. Ali upitali smo se kako li je živeti ovde. Sve je to lepo, ali daleko smo od svega, sve to i tako da idu.
Ovde je lepo doći, kako je živeti? Da, živeti je malo teže. Stari mi je u Valjevu, malo tamo radi u firmi, a privatno jedno, a ovaj mlađi mi je završio drugu godinu poljoprivredne škole. I tako da smo svi na okupu, otac, majka, ja i gospođa. Ima ko da nastavi posao? Ima, brate, samo ako hoću da radi. Ako svaki dan se bere, znači, ujutru pola, pet i do 7 sati. I onda moram da gonim, jel mi vidite, si sami, loš je put. Put je jedino što nas muči i ovde godinama. Ja moram da idem sat i 20 minuta, znači, s traktorom do otkupnog mesta. Se sa visine od 800 na 600 metara nadmorske visine. I evo, morali smo da sednemo, ne zato što smo se umorili, nego zato što je teško stajati na ovim padinama. Međutim, jeste teško za stajanje, ali je odlično za voće, zato što su ovo osunčane padine i verujte, probali smo, ova malina je izuzetno slatka, zri i bere se negde od 16. jula. Nalazimo se kod našeg domaćina Petrovića. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste nas primili ovde da vidimo kako teče berba. Dobro došli. Kako ide? Od 16. jula negde berete? Jes, tako je. Kakav je rod? Pa solidan. S obzirom da mnogi kukaju, zavisi kako se obradi. Naprimer, ja nikad ne mećem teške metale, odnosno prskanje nikako ne primenjujem. Znači, sve što je, to je prirodno. Organski? Organski, sve. Znači, stajsko đubre, kopanje dva puta. I veštačko đubrivo mećem, znači za strukove samo, a znači na list i na plodove ne nameću se teški metali, nikakvi, nikad. I to smo i videli s obzirom da smo brali ovde, jeli odmah, nema pranja, nema ništa. Koliko očekujete da ćete na 30 ari koliko imate ubrati ove godine? Pa to zavisi koliko stignem da oberem, inače trebalo ne blizu 2 tone. Kvalitet? Kvalitet super, 80% može da se izabere Roland. Znači, 80% prva klasa. Jeste, a to znači, zavisi kako obradiš ti to, kako obradiš malinu. E sad, kad imate takav rod i dobar kvalitet, onda pretpostavljam da tržište nije problem. Nije problem, ja dajem u zemljoradničku zadrugu, znači pecku, tu mi je najskuplja, a znači što ovi kukaju, da je mala i niska cena. Ne možeš ti na tonu ili dve da zaradiš, a da živiš specijalno od toga godinu dana. Je skupija i materijal, repromaterijal. Naprimjer, mene je prolična setva koštala 80.000. Dok sam kupio i platio koje šta da mi se radi za ore. Imam 80 ari pod kuruzom, imam povrće i to. To je to. Rekli ste mi da je negdje cena bila 105 dinara kad ste predavali, jeste zadovoljni? I ta će biti isplaćena od prvog dana. Pa s obzirom na sve ostalo, zadovoljan sam. Jer nema ništa bez organizovane proizvodnje i organizovanog otkupa. Naprimjer, ja dajem u zemljoradničku zadrugu i tu mi je uvek najbolje plaćeno i najskuplja mi tudi izađe. Možda bi bilo na 130 do 140 neka realnija cena, ali s obzirom na vreme i to, realna je. Rekli ste, počeli ste da pričate da nema zemljoradničke zadruge, verovatno ne bi prodali. Ne bi bilo ni ovog mesta. Naprimjer, u zemljoradničkoj zadruzi ima oko 100 radnika, to je 100 porodica živi od zemljoradničke zadruge. Vi također, znači vi ste i zaposleni tamo, imate poljoprivredu? Jeste i bavim se dopunom delatnošću poljoprivredom. Može li se živeti? Može. Može, ali mora se puno da radi. Rekli ste mi mora da se radi i ono što je ključno, niste rekli cena, nego da vi imate dobar rod, da imate od svega i tako može se živi. E, tako je. I moraš da radi stalno, a pare će same doći. Ti ove godine posadiš malinu, posle treće godine, na primjer, dolaze ti pare. Ili, na primjer, šljivu posadiš. Ili kupinu, ili bez obzira. Pričali smo i rekli ste mi da ćete sigurno da proširujete. Pretprošle godine ste poslednji put sadili malinu. Rekli ste da ćete još skoro hektar da proširite sa sistemom za navodnjavanje. Jeste, to prirodnim sistem za navodnjavanje. Prošle sam godine uletio pare i kupio sam tu zemlju. Ja mislim i tu odlično uspeva. To je na 600 metara nadmorske visine ta njiva, pored asfaltnog puta.
Odlično, mi vam želimo svu sreću i vidjet ćemo se kad bude sadnja pa da zabeležimo i to. Hvala i vama. Dvoje vrednih ljudi, dakle nema ovde radnika, njih dvoje sami rade, sami beru. Nadaju se da će ova berba potrajati bar još 15 dana kao što ste čuli. Imaju tržište i mogu da prodaju ovu malinu. Iako rade u zadruzi, u firmi, opet kažu može sve da se postigne i da se ostvari neki profit. Pavle Tatić iz Turije kod Srbobrana bi mogao da bude predvodnik u jednom potpuno novom poslu, da se malo našalimo, elektropoljoprivredi. Jer osim toga što se bavi proizvodnjom grožđa, ribe u sopstvenom ribnjaku i žitarica, šta bi drugo radio u Turiji, Pavle Tatić proizvodi i struju. Na krovu kuće, čija izgradnja još nije završena, nalaze se fotovoltažne ćelije snage 9 kW koje proizvode struju, a dve mini vetrenjače proizvode dodatnih 800 W struje. Za svoj trud ideju ovaj mladi poljoprivrednik je dobio nagradu ProAgro Lider za obnovljive izvore energije. No pre nego što dodatno objasnimo kako ceo sistem funkcioniše, moramo da objasnimo da je sve ovo nastalo iz ljutnje prema elektrodistribuciji koja mu je tražila skoro 100.000 evra da mu dovede struju do salaša. Pošto je to čuo, Pavle je seo u kola, otišao do Zagreba i kupio opremu koja vredi svega 15.000 evra, a radi istu stvar. Pa ideja je nastala, tako reći, iz nužde, iz potrebe. Kada smo krenuli da gradimo salaš, kada smo videli da će nam biti neophodna električna energija, pokrenuli smo, prva ideja je bila dovesti mrežu do nas i kad smo hteli da je ostvarimo, kad smo se iskalkulisali, videli koji su naši troškovi, morali bi da kupujemo trafo, morali bi da obezbedimo bandere, kablove, da priključimo sat i na kraju još da plaćamo svu tu struju. I onda smo uporedili to sa nekim solarnim sistemom koji uključuje snagu vetra i snagu sunca i kad smo se izračunali, mnogo, mnogo jeftinije i do nekoliko puta je nas izašlo ovo. Tako da smo došli na tu ideju, realizovali je i to je to. Pa dakle, kako to radi? I jednostavno. Na krovu su instalirane fotovoltažne ćelije, a postoje i dve male vetrenjače. U fotovoltažnim ćelijama se odvija elektrohemijska reakcija putem koje se svetlost, zahvaljujući svojstvima nekih metala, kao što je selen, pretvara u struju. Sunce, manje više različitim intenzitetom, sije tokom celog dana. Struja se invertorima svodi na 24 V i time se puni sistem od desetak akumulatora. Preko dana struja ima u obilju i ona se troši direktno, a istovremeno se pune akumulatori. Dakle, kada padne noć, struja se uzima iz akumulatora. Dve male vetrenjače su tu za rezervu. Vetar duva manje više stalno ovde. One su izvor struje i preko noći dok rade akumulatori. Inače, što je vetrenjača veća, to proizvodi više energije. Međutim, što je manja, to je vetar lakše pokreće, tako da proizvodi struju stalno. Sistem ovako funkcioniše praktično dan i noć. Nema potrebe za priključivanjem na električnu mrežu, nema brojila, nema računa za struju. Mada ostaje naravno početna investicija od 15.000 evra. Pa sistem se sastoji iz 32 solarna panela. I iz dva vetrogeneratora, sve znači svi oni pune u jedan sistem, to jest u akumulatore. Akumulatori su ti, to jest baterije koje štede energiju za noć i za loše neke vremenske prilike. Zatim ide pretvarač, inverter, koji može biti i mrežni, znači postoji i da se kači za mrežu, međutim, pošto ja nemam mrežu, kod mene je redovan koji pretvara napon od 12 V na 220 i zatim sledi razvod struje po celom objektu i naravno kačenje svih uređaja koji su im potrebni za domaćinstvo. I koliko to snage može da pruži i koliko vremena može da radi? Pa snage, moj sistem je 9 kW u panelima i 800 W u dva mala vetrogeneratora. Šta ja znam, dovoljno je da se snabde jedan sistem sa svim uređajima kojima su, to je da se snabde domaćinstvo sa uređajima kojima su potrebni, uključuju frižidere, veš mašine, rasvetu, ne znam, sve neke, koristimo dosta alata, još i zidanje u toku radi, mešalica, radi brusilica, bušilica, sve onako za sad dobro funkcioniše. Preko dana, naravno, noću se sve to skladište u akumulatore, noć sama za sobom povlači smanjenje potrošnje, tad funkcionišu samo frižider i rasveta, ono što je neophodno, televizor, kompjuter, sve što treba, tako da zadovoljni smo za sad, sve dobro funkcioniše.
No pitanje je naravno koliko dugo ovo može da radi, koje je vreme tokom kojeg se sistem amortizuje. Praktično ovdje imate velika prva početna ulaganja, a posle toga energija je besplatna. Moje solarni paneli su mi nemački, vetrogeneratori američki, invertori holandski i akumulatori nemački isto. E sad, svaka firma daje, svaki proizvođač daje različitu garanciju. Na solarne panele, to jest na kapacitet njihov, da će sa 100% kapaciteta pasti na 80% je 30 godina. Akumulatori 10 godina garancija, invertor on je uređaj električni sam po sebi, on ima godinu dana garanciju i tu još ide regulator koji je isto godinu dana da zato što je električni uređaj. Tako da ja mislim da je to dovoljno fair i korektno i da ukoliko vi ne oštetite fizički taj uređaj, on ne bi radio dobro. Ali moramo da posmatramo i širu sliku. Sunce je trenutno ekstremno jako i sistem radi punom snagom. Akumulatori ne mogu da postignu da uskladište svu struju koju se proizvede. I naravno uvijek ima gubitaka. Bilo bi mnogo racionalnije da je sama elektrodistribucija do ovde sprovela mrežu kako bi kupovala struju od porodice Tatić i ubacivala je u mrežu. Ili šire da zamislimo da ima na desetine hiljada ovakvih sistema po selima širom Srbije. Koliko bi to ovoj siromašnoj državi uštedilo uglja koji bi mogao da se proda? Pavle je pomalo ljut na elektrodistribuciju i državu zbog nedostatka vizije kada dođu do ovakvih stvari. Slažem se. Prvo što su trebali da po meni, da mi izađu u susret pre nego što sam uradio ovaj solarni sistem, ipak sam ja njihov potrošač i ja bih njima plaćao tu struju. I oni nisu mogli da nađu rešenje i za mene i za nadam se da bi komšije izgradile nešto ovde u okolini, zato što je stvarno na lepoj lokaciji, ali zašto bi radili kad nemaju struju? Jer nije niko teo da nas sasluša. E sad i kad imam solarni sistem, svu tu energiju koju proizvedem, pogotovo leti i do pet puta više nego što mi treba, nemam gde da je sprovodim. Ukoliko bi mreža bila, uz mrežni invertor bi mogli da prodajemo sav višak struje, da ide u mrežu. Uzme se kontrasat koji, ukoliko pravite višak, gura struju u mrežu, ukoliko je manjak, vuče iz mreže. I napravite neku, na leto, zima, da napravite jednu nulu i praktično imate besplatnu struju. Pre mjesec dana u Nemačkoj je tokom jednog sunčanog dana količina ovako proizvedene struje premašila ono iz fosilnih ili nuklearnih goriva, a za to vrijeme Srbija uporno raskopava kolubaru, isisava ugalj, uništava plodno zemljište i jedva razmišlja na rok duži od 3 mjeseca, koliko je potrebno da se formira jedna osrednja vlada koja će, nadamo se, imati malo više razuma nego prošla. Berba breskvi kajsi je počela pre 10 dana. I to znači da su svi meštani Udovica u svojim njivama. Selo živi. Bere se, pakuje, trguje. Kod Dragoslava Kostića dnevno bude oko 20 radnika. Trenutno se bere kajsija sorti Ambrozije i Roksana. Dragoslav kaže da je Roksana najtraženija na tržištu. Krupna je i slatka. Međutim, ove godine je bilo manje voća nego prošle. Možda duplo je manje rodilo i to, mada je cena malo bolja nego prošle godine, ali vrlo malo je rodilo. Šta je razlog za tako manji rod? Pa za takav manji rod je razlog, bilo je 9. na 10. aprilje, zakačio malo mraz, tako da od mraza stradalo. Da li vi imate problem sa ovim letnjim žegama? Pa ima, stavio baš fleke, stavio dosta po njima. Pa ja se nadam ovu godinu da će da bude možda jedno do jedan vagon. Po hektaru, vagon, neće više. A koliko bude inače prosječno? Pa bude prosjek do vagon i po čak, možda bude i 2. Znači, boga mi, 50% je skoro na mesto. Skoro 50%. U Udovicama je uglavnom suvo voćarenje. Međutim, Kostići su problem suše rešili kopanjem bunara na dubini od 146 metara. Sada imaju kap po kap na preko 3 hektara. Pa isplati se, ja mislim, polovinu se sigurno isplati, a da je malo su troškovi veći zato što nemamo struju, ne radimo sve preko agregata i to. Izmrzavanje je bilo u celoj Srbiji, negde manje, negde više. Međutim, ukupan prosečni rod je manji. I to je sve uticalo na cenu, pa se voćari uglavnom ne žale. Pa sa cenom sam zadovoljan, ove godine sam zadovoljan zato što ja imam svoji ljudi koji s njima stano radim, tako da... Ja slabo na pijaci nosim, nego nosim sve ovako po prodavnicama i tako to. Kako je krenula cena od početka? Šta očekujete? Pa od početka je bila cena, za ovu ranu sortu je bila od 80 do 150.
a ovo sada dajemo negde od 65, 70 pa do 100. Jel očekujete da će se to zadržati do kraja berbe? Pa ja mislim, pošto nema ove godine, nema mnogo nije rodilo, da će da bude sigurno ove godine. I gde ide ova kajsija? Pa sada imam, pa što smo zvali, sad ide za 15 tone dajem za Rusa, a ovo sam dao za Katarinu. I kakvi su Rusi kupci? Pa za sada nisu loši. Dobro, plaćaju lepo, redovno plaćaju i tako. Jel traže kvalitet? Kvalitet tražu, da. Kvalitet imamo dobar. Tako da smo 9 puta prskali, tako da je kvalitet zadovoljavajući. I rod breskve je smanjen. Ova sorta Glorije je najtraženija na tržištu i ima dobru cenu. Ona se takođe izvozi u Rusiju. Prošle godine smo imali oko 17 tona, ove godine možda 2 tone će da bude svega breska. Toliko je to propalo. Breska najviše stada ovde kod mene i trešnja. One su znači najviše stradale, tako da nemam ni 20% i jabuka. Jabuka ima neke sorte da su stradale, nemam ni 10%. Pa breska ide od 50 do 70. Da li je to realna cena za vas? Jeste, je realna. Mada nije mnogo rodilo, ali je dobro. Cena je realna, samo da je malo više, kažem ja od 17 tone, ne imam 3 tone. 2-3 tone koje ima u vrh glave. Ovde radi nekoliko otkupnih mesta i hladnjača. Uglavnom sarađuju sa ruskim kupcima. Međutim, imaće problem sa manjkom sirovine. Ova deca su najveće bogatstvo porodice i on iz Margite. Svi su nestašni i veseli. A za njihovo srećno detinjstvo zaslužni su roditelji, baka i naročito deda Jovica. Naime, kada je prodao 200 ovaca jer nije bilo neke zarade, kupio je krave. Danas ih ima 30 i trenutno dnevno preda i mleku oko 300 litara mleka. Uzeo sam prvi put, sam uzeo kredit, sam uzeo 9 komada sam donu. Pa nešto sam od toga ostavio junice. Imao sam takve sreće da se telje samo junice, ja sam to ostavio, eto, prebrinuo sam sam. Pa sam uzeo ove cimentalke i još sam naknadno kupivao, a uglavnom sve sam kupio su bile umatičene. Tako da celo stado sve mi je umatičeno. Što znači da je, možete da dobijete neku subvenciju? Ako korišta? Subvenciju 25.000, na, je bilo, dok je bilo, kako je bilo, kako su dalje, ne znam. Je li to dovoljno? Ne mogu da vam kažem da je dovoljno kad nije, nije seljaku nikad dosta nije. Što se tiče mašine su sve stare, treba da se održava. Cijela porodica koja ima 10 članova, smo sve od toga samo živimo, nemamo druge. Jovica je uvezao junice iz Austrije preko Imleka. Danas ih isplaćuje kroz mleko. To je bio način da porodica i on proširi stado. Zadovoljni su saradnjom sa mlekarom, kažu da je isplata svakog meseca. Cena je oko 29 dinara bez premije, a premije su im isplaćene za prvi kvartal godine. Na cenu mleka ne mogu da utiču, ali smanjuju ulaganje s pravljanjem hrane. Pohvalno je što Jovica i njegov sin žele da povećaju stado, zbog čega prave novu štalu. Uzeo sam materijala, cigle, uzeo sam svega, ali ne znamo kako, nema dovoljno para. Sam ranio sa mojom hranom, kukuruzom i suncokretom i šta ja znam sam pravio, imam svoju mešovinu. Počeo sam rani koncentratom, ista cena. Koncentrat, isti imam, sam uzao, ista cena. Znači, nikako ne menja, znači, nema dopažnje na to. Jovica kaže da se u Margiti dosta ljudi bavi stočarstvom i da se broj grla ne smanjuje. Kaže, vredni su to ljudi. Prednost je što imaju ispašu za krave. Porodica i on ima svoj silokombajn, spremaju silažu svake godine. Međutim, ove godine suša je oštetila kukuruz. Jovica se plaši da neće biti prinosa. Čuli ste da njih 10 žive od mleka. Upitali smo Jovicu da li bi želeo da i unuci naslede posao. Ja nisam imao ništa od mog oca, ja sam bio siroma, moj otac je bio pijanica. Od ništa da kreneš, da stigneš, ove sam držao ranije po 200-300 glava ovaca. Samo ovce smo držali. Nije bilo računa, prodala sam mleko, prodala se vuna, prodala se sve, jagance, sad neće niko. Deca hoće da ima volju, kad vidi da ima dobitu pare, svaki mjesec se dobija, kato malo, koliko toliko se okrpimo, nisu neke velike pare, ali sad radimo, šta je tu je. Ja znam koliko njih samo priča do kravi, a niko nije ušao u štalo da muze, niko nije ušao u štalo da vidi šta je ta štala. Veliku savjetodavnu pomoć imaju od poljoprivredne službe Agrozavod iz Vršca.
trude se da povećaju mlečnost i smanje ulaganje. Novu štalu porodica i on će završiti čim prođu vrućine. Ulažu dosta truda i rada i ne odustaju. Nekada je stari način jednostavno bolji način. U selu Zlakusi pod Zlatibora oko 15 grnčara u ovom selu dakle čuva jednu neverovatnu i dragocenu tradiciju. Izradu grnčarije kakva ne postoji nigde u svetu. Porodica Savić je jedna od njih. Ali dakle šta je to toliko jedinstveno sa grnčarijom iz ovog sela? Ovo je jedino glinjeno posuđe na svetu koje se pravi polo od gline, polo od čistog staklastog kvarcnog kamena koji se melje u prah. Ne pamti se od kada je u ovom delu zapadne Srbije grnčarija počela da se ovako izrađuje. Postoji samo usmeno predanje koje datira stotinama pa možda i preko 1000 godina unazad. Glina i kamen se mešaju u proporciji pola-pola, a zatim vešt majstor kao što je Milan Savić, sada odavno čukun deda sa svojih preko 90 godina, isključivo ručno oblikuje glinu, ono što će biti poklopac, lonac, đuveđara, šolja ili nešto drugo. Sad ću da napravim jedan poklopac za lonac ove naše ove posude što radimo, pa poklopac treba posebno da se napravi od istog materijala. Evo ovako ovo ide. Sad ovaj prah što podaspem, da ne sečem dolje onim koncom, nego ga dignem uz pomoć ovog praha, ne prilijepi se uz ovaj točak. Tako da nam se to nije promenilo ništa na bolje, nego baš ostali na starome. Pa koliko vi, recimo, pamtite, Milane, da se na ovaj način ovde pravi grnčarija ovde u Zlakusama kod Užica? Koliko vremena? Pa, moj deda radio ovo. I radio mi otac. I ja radio sa otcom. I eto, radim ja sad. I ostao sam U devetoj deceniji sam ja sad, radio sam kad mi je bilo 10 godina. Stalno sam to radio i išao. Glavno zanimanje bilo, ovo je siromašno selo, neke poljoprivredne, neke grane, druge, nismo imali mali posjed da bi se opstalo. Nakon ovo sam radio i zahvaljujući ovom poslu, opstao ovde, oženio se, imam decu, unuke, praunuke. I eto tako mogu reći slobodno da sam zadovoljan. Postoji jedno selo u Španiji. U Španiji gde se radi na isti ovaj način kao što mi radimo, mada oni ne obacuju kamen sa zemljom. Oni samo radi isključivo zemlju. I u tom selu su žene pretežno radile, a dok od nas je čino muškarci. Mi kažemo da mi naše žene bolje čuvamo pa i ne damo da radi ove poslove, a Španci njihove ne. A reci mi što kažu da su bačve kamen, šta se kamen doprinosi? Kamen je praktično jedna vrsta armature u ovom. On pomaže da bude ona tvrđi, da ima bolju provodljivost topote, a ujedno i zadržava tu topotu, ne da se brzo ohladi. Tako da praktično je, što se tiče kuvanja, neprevaziđene su naše poslove. Sad imaju neke ukrasne koje mogu biti od obične zemlje, ali za isključivo za upotrebu je naše ubedljivo najbolje i najpostojanije. Iz kog razloga vidimo da dosta toga radite ručno? Znači, svako bi pomislio zbog čega tu nema neki elektromotor pa da on okreće tako? Zbog čega vi to morate sve tako polako i ručno da radite? Pa isključivo zato što imamo bolju kontrolu kad ovako radimo. Znači, svaki pokret mora biti da se napravi kvalitetno, da ne bude šupljina u tom loncu, ne smije imao apsolutno nimalo vazduha i onda tako moramo polako raditi da bi sve to iskontrolisao i da ne bi došlo do... Kada čovjeku prodate, onda imate reklamaciju, pa onda sramotite sebe, ne možete da prodate svoj proizvod. Iz tog razloga što smo mi radili prilično kvalitetno, to naše se i prodaje i koristi. Ima uvek reklamacija, ali to je minimalno. Kada se jednom sud napravi, sledi obavezno zaštitni znak sela, ćirilično slovo Z, koje se udara kao pečat kvaliteta. Svih 15 grnčara koliko ima ovde, imaju pravo da udaraju taj pečat. Dakle, kada se posuda jednom oblikuje, prvo se suši nekoliko dana na vazduhu, a zatim ide na pečenje. U pečnici se na 800 stepeni Celzijusa događa zanimljiva reakcija.
je između gline, kvarcnog kamena i vrelog vazduha, a to pak dovodi do potpuno jedinstvenih osobina ovog i ovako napravljenog posuđa. Možda negde oko 7-800 stepeni, mi nemamo nikakvu spravu da bi to mi izmerili koliko je stepeni, ali od prilike tu i negde oko 700 nije manje, a ne prelazi 800. Tu i neđe, kad naiđe na tu temperaturu, on pobijeli. Sad je on malo onako sive boje, ali kad se ispeče dođe crven i bel, ona ta posuda naša. I onda znamo, čim dobije tu boju, znamo da je pečen i zveči. Kao bakar zvoni i eto, kuva se u njemu, ima oni lonci od 100 kila, od 50 pod šatrama, kad se ženi, kad se udaje na veselja i to, a imaju u domaćinstvu za špored čerpe, lonci, onda sačevi, ove mi zovemo ove pekice, juvečare za relnu i tako to. Ovako napravljena grnčarija je jedinstvena. Za razliku od emajliranog suda, glineno kameni sud interaguje sa okolinom. Ovo je posuđe koje diše. Uz to kombinacija kamena koji provodi toplotu i gline koji izolator je nešto jedinstvena, jer kamen, dakle, provodi toplotu od ringle ili zagrejane površine, a s druge strane glina čuva toplotu unutar suda. Na taj način ovo posuđe ne samo da daje neverovatan ukus jelu, nego je i ekološko jer čuva energiju. Inače, posuda ima svih vrsta i oblika od malih činica do lonaca i pekača od po 50 i više litara. Pa da vam kažem, to je dokazano. Ima ovaj kuvari neki koji su išli po inostranstvu, Stojanić neki i to, i on je pričao puno puta o tome da je dokazana stvar da je mnogo ukusnije jelo i zdravo nego u ovim posudama. Jer, znate kako? Ove posude moraš da ložiš vatru, ako mi ovo obično na ovde drva, moraš da ložiš stalno da bi to vrelo. A malo ne ubaci, žena zaboravi, neđe zaboravi da ubaci drvo, on cucne, ona je emajlirani. A ovaj neće, 10 minuta uzmeš sat, ja sam merio vreme na sat, 10 minuta, on kad se skine vri, lonac sa pasuljom, prepostit sa kupusom, na šporetu i 10 minuta on vri tamo van šporeta na običnoj zemlji. Pa bilo je nekih istraživanja, zdravo je sigurno zato što apsolutno nikakva hemijski dodatak, ništa se ne slije osim zemlje i kamena. Sad ima neki podatak da je glina lekovita, mi to nismo nešto detaljno ispitivali, ovo je vjerojatno nešto i niča. Dok imate neka posuđa koja imaju u sebi nekih metala koja nisu baš ni zdrava, a ovo je naše 100% prirodno. A jeste vam koliko štede energiju, na primjer, koliko je efikasna? I da li može da se to koristi sa strujom, sa otvorenim plamenom, kakve su te performanse? Može se koristiti na bilo koji izvor topote. Ni u jednom ne treba preterivati. Niti ima svrhu da se preteruje, pošto je pravi ukus hrane kada se ona sporo spremi. A i što se tiče uštede energije, bitno je samo da provri, onda njega smanjite na lični, na primjer, šporet najmanju, na jedinicu, na dvojku, inače da vri unutra. Znači može i na struju? Da, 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 na plin, na struju, na drva, na otvorenoj vatri, na bilo koji izvor topote. I koliko to izdržava temperaturu, recimo, na otvorenoj vatri, kako, da li puca, da li ipak je to vatra je vatra? Pa ako bi bacio i na primjer samo njega u vatru neku veliku temperaturu, on bi se vjerojatno izgoreo, ali u kuvanju to ne može se desiti nikako da izgori. Kuvar iskusni koji su, oni to ne mogu da promašu, oni to sve tačno znaju. Dakle, vidimo da je ovo jedna lepa tradicija koja seže stotinama godina unazad. Lepa tradicija, ali i ona koja se prilagodila modernim vremenima. Jer iskreno, ma koliko skupu rernu imali, ko zna kakvu italijansku kuhinju, ringle sa invertorima, staklo keramikom ili šta god da još misle, i dalje će srpski pasulj, džuveć, sarma, najbolje biti spremani u zemljenim posudama iz zlakuse. Ja puca. Aha. A malo je kora, bajk. Malo pa vas, no. Malo je deblja kora, ali ovo. Lubenica je vasko, da znate.
Sad dobro. Izvoli. Hvala. Ova lubenica je slatka kao med, prava sremačka, domaća. A kako postići ovako dobru, sočnu, slatku poslasticu, čućete u narednih nekoliko minuta. Porodica Jelesić se već decenijama bavi gajanjem dinja i lubenica. Poslednjih godina mlađe generacije vode posao. Jelesić Radovan je počeo berbu pre mesec dana. Počeo je sa vaskom, lubenicom, a nastavio je sa berbom dinje sorti Agrinum i Galija. Sada se seče eleta i crna lubenica Nostalgija. Sa prinosom sam zadovoljan, ali imam to kap po kap zalivanje. Jedan si od retkih koji ovde zalivaju? Pa ima dvojica, trojica još. Koliko ja znam, ima dvojica, trojica što zalivaju i ti koji zalivaju, oni imaju. Definitivno se pokazalo ove godine da bez toga... Ekstra. Samo što košta dosta. E sad, vidit ćemo, još imamo da sečemo dosta, kako ćemo proći, to niko još ne zna. Bilo je sunca, pa su i lubenice i dinja preslatke. Međutim, na cenu to ne utiče. Utiče vreme prodaje. Rani i kasni plodovi imaju najbolju cenu. Prvo lubenicu su počeli da prodajemo po 35 dinara. Je sad na pijaci je 20, 18, sve zavisi. Ako se malo i navuče, onda može i po 15 da ide. Ali za sad, ajde još ono i ole, dobro je. Mislim, zadovoljan sam koliko sam zadovoljan. A dinja? Pa dinja, s dinjom sam dobro prošao. Davali smo od 35 do 20, evo sad 25, 20, sve zavisi. Sve do dana pijaca i kako. Bitno je, proda se, a da je mogla cena malo biti bolja, mogla je. Jednu smo prikolicu kući prodali po 15 dinara, baš mi je bilo jako gužno, nisam mogao da stignem, imam dva kamiona, vučem po 15 dinara, a ovo je na pijaci najbolje, mislim, skuplje jeste i matorim je tamo svak dan, ali bolje je na pijaci na kući, za mene je tako. Sad. Radovan ima 9 jutara pod ovim slatkim poslasticama. Kaže da je to velika površina i ozbiljno ulaganje. Ove godine je imao manje roda nego inače, ali zadovoljan je jer je ubrao oko 30 tona po hektaru lubenice i oko 20 tona dinje. Pa ne znam, da li je to do vremena, do hladnoće, ne znam kako da vam kažem, ali baš smanje. Da li su oni prolećni mrazevi uticali? Pa jesu. Mi smo baš izneli rasadu i posle 3-4 dana ona baš zaladila, ja sam zalio, možda sam malo i više zalio i ona je malo tu počela da žuti, ali sve u svemu dobro je ispalo, kako je moglo biti, dobro je ispalo. Kod Jelesića sa nama je pošao i direktor zemljoradničke zadruge Buđanovci da pogleda zasad i da da savet o predstojećoj prihrani. On i sam gaje lubenicu i dinju, ali dobije informacije sa čitavog terena. Došli smo pred kraj berbe i nismo snimili kako selo živi u samom jeku pristizanja dinje i lubenica, ali je pravo vreme da se osvrnemo na ovogodišnju berbu. Plastenici su podignuti početkom marta, setva u kontejnera je izvršena od 10. do 15. marta. Nicanje je bilo izvesnih problema, međutim nastupio je period oko 10. aprila sa temperaturama do minus 6-7 stepeni. Došlo je do izmrzavanja u samim plastenicima određenog broja biljaka, međutim i to se prevazišlo nekako. Znači, onda je došao moment rasađivanja na stalno mesto. Kao što vidite, tu je mulch folija i tuneli su 70% površine. To je izgledalo pristojno, posle su u toku maja meseca bilo je izvesnih padavina i hladnog perioda. Sam u sebi to vidno je izgledao dobro, ali je on prošao kroz fenofaze gdje je bio u stresu i to se kasnije manifestovalo u plodonošenju, u zametanju plodova i mogu da kažem da prinos dinja nije na nivou prošle godine, recimo, ili zadnje 2-3 godine. Koliko je kada uporedite prošlu i ovu godinu? Pa mislim da je prinos od 30, zavisnosti od parcela, od 30 do 50% manji. Međutim, cena je u samom startu kompenzovala tu manjkavost što se tiče prinosa. Bilo je generalno manje dinja, ali je cena u startu, znači koja je sad uhvatio pravu cenu, bila od 50 do 70 dinara, što mislim bez lažne skromnosti sasvim pristojna cena i ne znam kad će se
nisam siguran da će se sledeće godine tako nešto ponoviti. Radovan ističe da se sve manje sadje lubenica jer se pokazalo da ne daje dobar rod bez sistema za navodnjavanje. Zato su danas Buđanovci u vrhu proizvodnje dinja u Srbiji. Gaje se na oko 400 hektara. Jeste bilo manje roda, ali ove sremačke dinje i lubenice su preslatke i našle su put do kupaca. Ako imate nekoliko slobodnih dana, ne morate ostati u gradu, ali ni ići u inostranstvo da uživate u čarima sela. 10 kilometara od Zrenjanina u selu Stajićevu, etno selu Tiganjica, ugostit će vas i ponuditi raznim sadržajima. U to smo se i sami uverili. Nakon kratkog obilaska seli smo u hladovinu ispod vinove loze da se sklonimo od popodnevnog sunca. Naši domaćini Darko i njegov brat Zoran Ostoji nastavili su očev posao i njegov san koji je sada postao njihov. Nekada davno postoje jedan čovek, tačnije rečeno moj pokojni otac Ljubiša Ostojin, koji je svoj san pretvorio u stvarnost i počeo da priča jednu priču koju smo moja porodica, moj brat i ja nastavili i ispričali otprilike do kraja. Je bio veliki vizionar, čovek koji je želeo da očuva tradiciju Banata, bio je veliki Banaćanin, veliki Vojvođanin, veliki vizionar. I sve ovo sad što vidite ovde, on je to sve nama pričao kao deci. Nažalost, nije dočekao da vidi kako ovo sada izgleda. Sve je počelo pre 20 godina. Najpre otvoren restoran, a pre 5 godina poprimilo je današnji izgled. Posle dugo lutanja nastanili su se ovde u Tiganjici, reviru prirode dosta nepoznatom i neiskorišćenom. Porodici Ostoji ovaj predeo postao je inspiracija. Tiganjica je nastala, znači, staro korito Begeja, koje je ovde iza nas, znači na nekih stotinak metara iza nas, ima svoje tri bare. To je Perleška bara, Carska bara i Tiganjička bara. Tiganjica je iz ptičje perspektive gledana u obliku tiganja i po tome je dobila ime izletište Tiganjice. Davnih nekih 60. godina prva troja, crno-bela troja, film, delovi scena su se snimali baš ovde, na ovom mestu. Ukoliko ne znate gde je etno selo Tiganjica na Zrenjaninskom putu, prepoznaćete ga po staroj vetrenjači, simbolu Banata. Ova vetrenjača sagrađena je po uzoru na onu staru melenačku vetrenjaču. Kada uđete u dvorište, pruža se velika terasa koja je u ovim toplim danima pruža debelu hladovinu. A kada uđete u baštu, ostajete zaprepašćeni količinom zelenila, fontana, starih klupa i drugih predmeta. Za decu je posebno napravljeno igralište. Prvo, roditelji ovde vole da dovedu decu. Prvo, imamo to dečje igralište koje je isto autentično, videli ste, od drveta urađeno, znači ne postoji mogućnost da se deca povrede i tako dalje. Sve je ograđeno, što je vrlo bitno. Znači, može kontrola nad decom da se vrši. Takođe imamo vikendom klovna, zabavljača koji zabavlja decu, da mogu roditelji slobodno da se opuste, da uživaju u čarima Banata. Nakon igre deca mogu jahati ponija, a dok vi uživate u šetnji ili posmatranju seoskih radova. A možda najprijatnije leti bude u pravoj banatskoj kući koja je sagrađena od blata i slame, tako da ima odličnu izolaciju i leti. A zimi tu je stara peć oko koje se obično gosti okupljaju. Pored arhitekture, tradicija Banata se osjeća i u kuhinji. Ponudimo i nešto što je autentično za Banata, to je meki poh šnicla ili pohovana piletina na seljački način, onaj način kako se nekada služila. Znači, rimflejš, banatski rimflejš, to je nedeljni ručak. Šta spada u banatski rimflejš? Spada žuta supa, znači mora da bude žuta supa, da li je sa flekicama, sa rezancima, sa knedlama, ali je to žuta supa. Posle toga bareno meso, goveđe i pileće, sa povrćem, barenim krompirom i obično su to dve ili tri vrste sosa, znači sos od paradajza, sos od mirođije, sos od belog luka i višanja.
i sve to zasladite palačinkama, štrudlom ili salčićima. A posle dobre hrane lepo je prileći. Ostojni su i na to mislili. Na raspolaganju je 19 kreveta. Mi se trudimo prvo da ovako dočaramo svim ljudima jednu domaćinsku atmosferu i da se svi oni osjećaju ne samo onako kao gosti, nego da se stvarno onako osjećaju domaćinski. Tako da možete videti obično vikendom kad je gužva da neko uzme i zaliva travu, da neko uzme, ne znam ja, bere neko voće koje ovde ovaj, rasti. Zimi da, pošto imamo tu staru paorsku seljačku peć, da sam uzme naloži tu peć i tako želimo da nekako deo atmosfere te domaćinske prenesemo i našim gostima i da se oni baš zato da dolaze tu da bi se osjećali domaćinski kao nekada kod svojih baka, deka i ovaj, tako dalje. Naravno, posle dobre kašike tu je i prenoćište, obezbedili smo ovaj, lepe sobe i apartmane koje su takođe u autentičnom stilu i odrađene i koje nemaju ono klasičan naziv jedinica, dvojka, trojka, četvorka, nego su to sobe po imenima, znači postoji i sve su po bojama su sobe, tako da postoji bakina i dekina soba, postoji nanina soba, postoji mladenačka soba, posle nekog venčanja mi to ustupamo mladencima. Postoji Dunja, Nina i Vanja po mojim ćerkama, koje će konačno i posle svih nas, ovako mi smo priučeni kadar, a one će ipak biti profesionalni kadar i ja se nadam nastaviti celu ovu priču. Posebno je interesantna kolekcija starih predmeta koje porodica Ostojin skuplja i najveći deo se nalazi u muzeju. U ovo etno selo najčešće dolaze Beograđani i Novosađani, ali dosta je i stranaca. Tokom školske godine dolaze i đačke ekskurzije. Dakle, uloženi ljubav i trud porodice Ostojin su prepoznati jer se ljudi vraćaju. U voćnjacima Fruške Gore berba nektarina je u punom jeku. Mirko Panić iz Iriga bere nektarinu već treći put. Ovo je treća berba. Uigrana ekipa, dobar prinos na voćnjacima koji nisu izmrzli i cena od oko 80 dinara po kilogramu. To su sve razlozi zbog kojih ove godine, makar u ovom delu Srbije, ima naravno osnova da se bude zadovoljno. Pa berba je počela još početkom juna nekih ranih sorti. Sada se trenutno bere kaldezi. Prinosi su dobri što je ostalo, ali je ovde na ovom terenu kod mene je 50% otprilike smrzlo tokom januara meseca na onim niskim temperaturama. Ovo što je ostalo, to je dobro i ide. Koliko će imati da se obere hektar ovde kod vas? Pa ja imam otprilike oko 10 hektara vresaka, ali jedno pet ove godine ću brati svega. Ovo to je ono što je ostalo. Neki sam čak jedno dva hektara sam izvadio odmah u proletarsku posle mraza. Jeste mi interesantna je stvar navodnjavanje. Koliko ste puta morali ove godine da zalivate, kako je to išlo, kako vam se to čini? Pa sad u poslednji mesec dana, otprilike svaka 3-4 dana se zaliva. Vrti se u krug to. Dosta je pomoglo sigurno i ovaj, da nije bilo toga, jako bi mali prinosi bili, mislim, plod bi bio dosta sitan i tako. Pomoglo je dosta, sigurno. Ali ste morali dosta dizela da potrošite? Ne, dizel, ja sam na struju. Samo na struju? Na struju, da. Imam struju u voćnjaku i bunari su i povezani na trafo i tako. Sa struje mnogo je jeftinije i ekonomičnije. Ono što će biti za ovu breskvu karakteristično ove godine sortu kaldezi koja se trenutno bere da je, ako je bilo u navodnjavanju kao kod Mirka, dala fantastičan kvalitet ploda. Možda bi bilo malo neskromno, ali ako probati sami ćete pomisliti kako niko i nigde na svetu ne može da proizvede bolju breskvu nego naši voćari. Sunce je bilo izobilje uz velike količine vode i sistema, bunara na preko 100 metara dubine. Inače, kaldezi je razvila ne samo krupnoću ploda, nego i karakterističan miris, pravu voćnu aromu i ogromne količine fruktoze koja daje nektarini neviđenu slast. No, kao što ste možda primetili, po našim marketima retko i možete da vidite robu ovakvog kvaliteta. Najveći deo ove idealne nektarine završit će na tržištu Rusije, gde kvalitetom tučemo do nogu našu najveću konkurenciju na tržištu, Italijane i Špance. Ha, slatka jeste sigurno zbog tog sunca, slađa je nego normalno, ali kvalitet ploda gdje se zalivalo ima i krupnoću i sve, ali gdje se ne zaliva tu je ostao sita normalno. Ali što se tiče ukusa, ima ove godine izuzetan ukus. Šta kažu kupci, su oni zadovoljni? Ma, zadovoljni, kupci zadovoljni. Do duše, ne prodajem ja direktno onim potrošačima da to ide.
ide, ja prodajem na kvantaž ili ovima na kvantaž ili za Rusiju, pa oni dalje distribuiraju tako. A što se tiče inače prodaje, naplate, da li ste ove godine to uspeli da rešite? Da li su fair i korektne ove firme koje kupljaju? Pa jesu. Ja uglavnom već 3 godine radim sa 3 firme, jednu u Novom Sadu, jednu u Beogradu i zarilja dečka što izvozi za Rusiju i sve je korektno. Nema. Plaćanje? Odno. Nema robe bez plaćanja. Niste smeli, ne smete dati robu. Ne. Pa nema potrebe, zašto? Mirko Panić je voćar od iskustva, a da je uspešan, ovaj voćnjak star 5 godina je pravi primer. U svakom slučaju, ovo je čovjek koji može da da dobar praktičan savjet kako bi trebalo da izgledaju budući voćnjaci nektarina po Srbiji. To je sada, evo, ova kaldezi imamo ovde, on je ove godine ostao, ali imam ovaj predela gde ima depresija, tu nije. Znači, sve zavisi od, najviše od predela, a i od sorti, koje su otporne na manje i koje su više otporne na niske temperature. Ali ova kaldezi je za nas aktualna zato što je dosta tražena u Rusiji, znači ide dosta za izvoz i uglavnom ja imam malo ovih ranih sorti, više se baziram na ove kasnije sorte i to je uglavnom ide. A koje još sorte biste izdvojili osim kaldezija po vašem mišljenju? Da imaju... Pa dobro, ima ovih Royala sada, Royal Jam, Royal Glory. Ima ovaj Crest Haven je stara sorta, ali jako zahvalna sorta koja je dosta otporna na mraz i dosta dobro rodi. Pogotovo gde ima navodnjavanje, ona jako, jako dobar prinos da. Jesen nije tako daleko i ako već razmišljate da uđete u posao sa podizanjem novih zasada, već je vreme da razmišljate kako i koju sortu saditi. Poštovani gledalci, vi ste videli jednu selekciju interesantnih priloga koji su emitovani u junu, julu i maju mesecu. I možda nije loše što smo te priloge emitovali baš u ovoj emisiji, jer prava igranka oko cene, oko otkupne cene kukuruza, suncokreta, soje tek dolazi i to ćemo pratiti. Nadamo se već od sledeće emisije kada se ponovo vraćamo na zemaljski kanal B92. Marija, šta da očekuju gledalci? Uroše, od sledeće nedelje, dakle, vraćamo se na zemaljski kanal B92. Pozivamo sve gledalce da budu uz nas zato što će premijerno moći da vide neke priloge. Takođe ćemo se potruditi da sve ono što smo propustili za ovih mesec dana pauze stignemo i prikažemo šta se dešavalo za vreme avgusta meseca u poljoprivredi. Tako je, vreo avgust je već za nama, ali zato dolazi septembar, mesec koji može da bude preloman što se tiče otkupa i ratarstva, a i drugih stvari, recimo izvoza jabuke van Srbije. Do tada imate naše brojeve telefone, imate adresu, e-mail adresu, web adresu, pišite, zovite nas, kontaktirajte nas. Mi želimo da vi uređujete ovu emisiju i da vi pričate šta želite da vidite i da čujete koje teme su ovako interesantne za vas. Do tada, do sledeće nedelje, pozdravljamo vas i vidimo se. Vidimo se.